Real talk, bilo kad is king god. Real talk, u gradu novi pol, Real talk, svaki tjedan novi gost. Puno cuge, prava priča i tražit ćete još. Real talk. I dragi naši, dobrodošli u još jedan Real Talk podcast. Sa vama kao i uvijek Kani, doktor Oga u kući. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Moram priznat, Kan, dobro, da trenutno preko puta tebe sjedi jedan od meni dražih gostiju koje smo imali u našem podcastu. A brate, pa nisi meni bilo ko, brate. A brate, hvala, evo sve si mi omogućio. Da, hvala tehnički ti. Tibor nam je ovo omogućio, ali dobro, tu smo. Tibor je također u kući, evo iza, u misteriji, u mraku, skriva se. Još jedna epizoda iz Beograda, tako mogli je. Ste zaključiti da će ih biti nekoliko, imamo prave poslastice za vas. Pokušali smo se ne orijentirati samo na repere, ali u ovom slučaju jesmo malo dalje otišli, ali zapravo i nismo. Ali bude gost, to tako sam najavio. Tako daleko, a tako blizu. Kakav si poeta u ovom Beogradu, brate. To budi gradu tebi, budi gradu tebi. Prije nego najavimo našeg specijalnog, a Ogi posebno specijalnog gosta, naravno da se zahvalimo našim sponzorima. Cobalt Vodka, Nimco Brands Premium Vodka, Zmajska pivovara, prva i najbolja craft pivovara u Hrvatskoj. Monster Energy Certified Classic za zlatne i srebrne komade klasičnog nakita te Casio satove. Korak po korak, oprema za svadbe, vjenčanja, catering i slavlja. Kojkan koji nas hrani, malo manje u ovom gradu. Tatjani studio koji se brine za naše brade i frizure. Properstof Head Shop za ljubitelje CBD-a, HHC-a i ostalih pušačkih elemenata legalnih, nemojmo zaboraviti. Tebi se htjeli posebno zahvaliti ekipi iz Dogma Brewerija koji nas održavaju hidratiziranim, bi rekli. Hidriranim, mislim da je hidriranim. Može i tako, brate, ajde, dobro, može ali tako. Znaš da ta hidracija često zna preći u stanje dehidratacije. U tekuće stanje dehidracije, u onesvješteno stanje. Ovoga, tako da veliki pozdrav ljudima iz Dogme Brewerija, odlični ovoga craft pivice i proizvodi. Za sve spomenute sponzore imate dole u opisu videa linkove, tako da što god vas zanima možete provjeriti, naručiti, konzumirati i javite nam se sa dojmovima. E, da se dotaknemo našeg specijalnog gosta, da ga najavimo. On je viralna internet senzacija, on je moderan, on je leti, on je modna ikona, on je YouTube genij, on je jedan jedini freestyle košarkaš ili ti triki. Brate, veliki pozdrav! Kakva najava, brate! Jesi vidio? Kakva najava, još da ste rekli da sam predsjednik države bilo bi, brate. Ne bi fulo, ne bi fulo. Pa ne bi, ali neka ne treba mi ta uloga, brate, pretarano bi bilo. Ne još, ne još, polako, doći. Nikad ne treba mi, brate, znači glava bi mi otpala od toga. Već mi je sad, već sam sad na graju, sad uživam, brate, sad stvarno uživam, tako da ne treba mi više od toga. Baš smo nedavno, mislim, nedavno pre kojim imam pričali o tome. Tu sam, gde sam i super mi je trenutno, baš uživam i pogotovo sad jer ću postati uskoro i ćale ljudi. Tu uskoro može se desiti sad. Ljudi, tu mi je telefon, kad me žena nazove, podcast završavamo, kraj priče, ali morate da me podržite u tome. Podcast završava, idemo svi u bolnicu. Bukvalno, brate, poneseš sve ovo, brate, imamo zalihe, brate, tako da to je to. Tako, slavimo na licu mjesta. Bukvalno. Stvarno ovoga, baš iskrene čestitke za tu ulogu koja će se uskoro ostvariti. Biće to zanimljivo. Biće svakako. Koliko zna? Doktor zna. Kako će ti biti? Kasnije ću uzeti te tutoriale, brate. Da. 7.99. Ovoga, već vidim da će, curicu čekaš, ja? Jeste. Već vidim da će na terenu ovoga to biti. Neka, bude šta bude, brate. Znači, ali znam samo po onome kako su mene odgajali moji roditelji, koliko sam im zahvalan, zato što su mi pružili su mi šansu da pokušam da uradim nešto od svog života i zahvalan sam im za to zeleno svetlo koje su mi dali. Zato što danas, mislim danas, generalno se svi drže to, ajde mora, naravno mora škola, mora obrazovanje na prvom mjestu, ali ja sam u toku svog studiranja bukvalno bežao sa faksa. Naravno, ne kažem ja da to trebate da radite, ali kažem da sam trčao za svojim snovima. Zato što sam znao da ću se jako u životu kajati ako ne pokušam. Jer ono, šta god je u pitanju, koliko god je teško, koliko god su veliki snovi, treba sanjati i treba težiti ka tome. Pokušaj
lupi glavom o zid, znači pokušaj, ali znaš da si pokušao, jer ako ne pokušaš, ceo život ćeš se pitati kajati šta bi bilo kad bi bilo, međutim, tad je već kasno i onda, brate, zato sam i zahvalan do neba i bukvalno ću ja pokušati svoju decu da, ne pokušati, nego definitivno iz ovih lekcija mojih roditelja da prenesem i na svoju decu, tako da baš sam zahvalan zbog toga i nadam se da će to biti to, tako da, da li bila košarka ili balet ili šta god, bukvalno, imat ću uvijek zeleno svetlo od mene. A daj mi reci sad, malo samo digresija, šta si studirao? Bio sam na difu na sportskom ovdje, tako je, tako je. Zapravo, doslovno. Da, i baš nema logike, ono. Da, baš nema logike, da. Baš nema logike, ali nikad neću zaboraviti, zato što ja sam u tom periodu, ja sam imao muku, ozbiljnu muku. Jer, kako ti kažem, toliko sam ušao srž tog basketa i tog 1-2 mixtape-a. Sama priča, samog početka je bila da... to su pitanju CD-ovi, znaš. Sad ima 10 CD-ova, svake godine se od 2000-te izbacivalo po jedan mixtape. Znaš, to je ono, CD od sat vremena highlighta njihovih, razumeš, sa turnira gdje su po Americi igrali i gdje su kasnije putovali po svetu. Znaš. I otvorila se radnja ovdje kod nas. Dobro. Nikad to neću zaboraviti, to mi je nevjerovatno. Ja sam tad bio klinac, ono, balavac iz Kikinde, razumeš, mislim, ono, trenirao košarku koji svi ostali, najnormalnije dete. Da, ti zapravo iz Kikinde, nisi tako je, da, tako da, je, tako da, je, ovi, da, mali gradić na sever, tako da. Je, ka Subotici, što bi rekao, aj sam negrutin u Ividek, tako da, sam je jasno. I moj drugar je otvorio, tačnije od mog drugara, majka je otvorila jednu sportsku radnju i tad se pojavio novi brand End One. Da. Niko nije znao ni šta je to. To je stalo na početci 2000-ih nešto. Buraz, to je, pa nije baš 2003. možda četvrta, da. Tako nešto, razumeš. Zato što je košarkaški klub Crvena zvezda potpisala ugovor sa nepoznatim brendom End1-om, razumeš. Aha. I naravno uz to otvorila saradnja, sportske opreme, niko nije znao za te CD-ovi da postoje ti Amerikanci basketaši u Americi koji igraju, putuju i lome s globove, razumeš, na taj freestyle način. To je bukvalno, ajde da prevedem, isto ono što rade Harlem Globetrotters, samo što oni imaju izrežiran show od prve do posljednje sekunde. Dobro, i čak je malo over the top, ono, na, baš na, je ono, da. Na šta, to je sve kao jedna velika pozorišna scena, razumiješ? Znaš kad će se šta desiti, a ovo je, brate... Moram samo napomenuti da sam Globetrotters gledao uživo. E, ja nisam i da, jako mi je žao. Jako mi je žao. U Zagrebu. Bravo, bili su davnih dana. Ona, bili su kod nas dva puta, ja mislim, tako nešto. I ovaj, a razlika Globetrotera i ovih iz End1-a jeste da, brate, izađi mi na crtu, pokaži šta znaš. Da. Ja ću pokušati da te izlomim. Razumeš? I... Koja strast u tome, znaš kako me gleda dok to priča. Da, dođi mi da, brate. I sad pade, čekam vas, brate, ima sreće, pade kiša. U svakom slučaju, i kažem ti, došli su ti CD-ovi u Beograd. Ne u Kikindu, u Beograd. Ne. Samo par komada, pazi ti sad ovo. Jedno 4-5 komada. I to kopija, znaš, ne originala. Da je jedan ili dva CD-a od tih 4-5 stiglo do te majke od mog drugara koja je otvorila radnju, zato što je bila među prvima koja je prihvatila taj brand, razumeš? Gde su stigli te CD-ovi u Kikindu i taj drugar je mene zvao, jer on kad ide kući iz radnje, on prolazi pored moje gajbe, znaš, jer sam usput. I on mene zove, Blažo, stigli su mi neki mixtape CD-ovi, neka muzika, znaš, on mi je stalo ložili rap, ovo, ono. Da, naravno. Ajde vidimo šta je mixtape, mi ono mislili neki, znaš, ono, reperi, mixtape-ovi, šta je već. Brate, on kad je doneo to, kad smo mi videli ove čamuge šta rade, ja nisam verovao da to postoji. To je bukvalno kao da su vanzemaljci sišli sa druge planete. Da, doslovno, pogotovo ono. I da su krenuli da rade... promeni trikove koje ni Allen Iverson ne radi, a on je meni tad ono bio, Iko, mislim, da, on je i dan danas Jordan, jasno. Razumeš to, on je moj Jordan. Ja. I brate, to je bilo toliko nerealno, da sam ja istog momenta se u to zaljubio. I tog dana, ja sam izašao sa loptom i pokušavao da izvodim sve te doslovno trikove. Doslovno taj dan, znači doslovno bi rekao da ti se tad život promijenio. Pa, da, ono... to je bila ljubav na prvi pogled, znaš. To je bilo to, ko vi reperi kad ste čuli, ne znam ja koga, rekao ću ja da budem ko on, znaš. E, ovo je bilo to. Ja sam rekao, ja ovo moram da naučim. Prvo, želeo sam da naučim jednu određenu promjenu bumerang. To je ono bukvalno gdje ti zavrnem loptu ovako iznad glave, ti misliš da sam šutno na koš ili da sam bacio, ona se meni vrati. A protivni se okrene. Meni je to toliko delovalo fake, da sam ja jednostavno
morao da naučim to. To inače, mislim, izgleda kao prosta promjena, zapravo je jako komplikovana. Jer ti toliko moraš sa celim telom da naglasiš kod da si baci loptu da je to vera. Da, znači baš moraš odglumit, samo ju ne savršeno, baciš ono. Savršeno. Da je meni to izgledalo fake kad se odbrana okrenula. Tu promjenu sam vežbao prvi dan, 5 sati. Na treningu, sutra dan. Onda u ortaka, iscijemo na kraju treninga, znaš, pozdravili se tamo vamo, idemo u splačionicu. Ja njemu kažem, rekao, dođi malo, aj samo odigri odbranu. Znaš, samo da pokušam nešto. Pojmo nema, šta će se desiti, pojma ni ja nema šta će se desiti. Buraz, ja ono moje, tap. Ali kažem, igra ozbiljno. Kroz noge, bam. Zavrnem ga odavde, buraz. Kad se ono krenuo, ja tebi ne mogu da opišem, ne mogu ti opišem to. Rekao, jebote, rekao, šta je ovo, moguće. Ja sam mislio da to fake. I od tog momenta, brate, pa evo, do dan danas ne odustam. Čekaj, jel ti onda bi rekao da ti je za taj bumerang, jel? Da, to mi je bukvalno promjena i to je generalno onaj igrač hot sauce što sam spominjao. Da, što sljedeće godine treba idem da snimam sa njim. On je u N2-u bio, je li tako? On se rodio tamo, mislim, on da, je tamo ponikao, tamo se afirmisao i on je izmislio 3/4 trikova koje danas čak i u NBA-u koriste. Sad ću ti reći, od 2000-te, od kad su oni, ajde kažem, krenuli da osvajaju prvu Ameriku pa svet, današnji NBA igrači su bili ti klinci koji su njih gledali. Ti kad gledaš Steph Curry-a, ti kad gledaš Kyrie Irvinga, ti kad gledaš sve te bolesne driblere, razumeš, handlere koji rokaju tu loptu ko nenormalni, svi su rekli da su iz N2-a ti igrači imali ogroman ono uticaj na njih, razumeš. I bukvalno su oni preneli tu njihovu igru na NBA teren, ali sa mnogo legalnim stvarima. Ti kad viš James Hardena, brate, on kad te napada, on ima taj moment dribla kroz noge i tek onda ide na onaj njegovi step back. Steph Curry, da ne pričam, Kyrie Irving. I svi su rekli, pošto je bio dokumentarac snimao, razumeš, o njima, gde su bile mnoge NBA zvezde i gde su se ugledali na njih, razumeš. I to mi je ono high level, i to mi je jako, jako drago što su oni njih spomenuli, zato što oni su ono nešto što nikad svet nije video. Razumeš. Nešto revolucionarno. Neverovatno, brate. Doslovno. Jako mi je žalo što se cela ta priča raspala, da. Ali pare su čudo, brate. Pare su čudo, pogotovo u tim situacijama stvorene da unište dobre koji situacije. Koji sve dobro. I pitko, ono, to se sve tako unište. A baš je nedavno, ja mislim, prošle godine da je izašao na Netflixu. Jeste, brate, jeste. Tu su se otkrile neke stvari, ono, i Rise and Fall of N1 i te stvari. Da. I koliko je zapravo to bilo jako i koliko je to bilo dobro i ono, brate, kako decu su, to mi je jako, jako dobro zato što mnoga deca i mnogi roditelji iz tog perioda su bili zahvalni tim basketašima, da ne kaže uličarima, dosta, koji su imali više uticaja na tu decu nego NBA igrače. Oni su nemam pojma, anketirali su ljudi, radili su neke analitike da je taj hot sauce bio popularniji od NBA All-Star igrača u tom momentu, brate. Bolesno. 2004. godine. Bolesno. Sad, mi to ne možemo da zamislimo zašto mi nismo u tom periodu bili u Americi, razumeš? Da. Ali kasnije kad su oni prešli da idu po svetu, razumeš, da pravi te turneje prvo po Evropi, pa Australiji, pa Kin, bili su i kod nas dva puta, razumeš, mislim, bio sam oba puta u Pioniru, u hali, ovi, kako se zove, što bi se rekao, u hramu, ovi, košarkaškom u Beogradu. To je krcato bilo, samo što je problem što je sve to te večeri stalo, razumeš, to se desilo i stalo je, ali jedino sam ja ostao, brate, veren njima, i to se isplatilo, jer mi je jako drago, oni su tu decu u tom periodu odvlačali od oružja, od droge, nasilja, od loših stvari, tako je, brate, svi su se bavili košarkom, danas se svuda po svetu. Ali znaš kaj, ono, bilo je čak i idealno vrijeme, onako, kako bi se rekao, posralo ih je, zato što Jordan se umirovio, tu je bila ta neka praznina, jer jasne, on je bio ono the goat, onda je Iverson je, ne znam, nije, on je bio tu high level, on je ono bio, on je bio u high levelu, ali kao nije opet baš bio na Jordanovoj razini te slave i toga, ko je ono, bio, brate, ko je bio zapravo, da, i onda je ovo stvarno zapravo dobilo svojih 5 minuta, kako bi se reklo, svojih 5 minuta pod suncem, jasne. I ono, baš to je eksplodiralo, čak znači da je došlo i do nas koji smo, ono, ne, ne da je došlo, nego je mnogo, jak su uticaj imali na sve klince. Ono, i pretpostavljam da svaka ta, svaki mixtape novi, ali sve to što je više raslo, samo ti se više vjerojatno
stabo put i bio si uvjeren da to želiš raditi, ono, sve više. Znaš kako, to je sve bilo, to je sve krenulo iz te neke ljubavi, koji sve živo što krene iz neke ljubavi, kada krene tim nekim organskim putem, razumeš, mislim, možeš ti da maštaš o parama prvo, ali to ti se nikad neće ostvariti, ako ti prvo razmišljaš o parama, kome se ostvarilo neki san ako prvo da. Razmišlja o milionima, razumeš, mislim, jasno, moraš jasno. Prvo da zavoliš to nešto jasno. I da težiš ka tom iz hobija, brate, i kasnije ako ti se zadesi prilika i otvore neka vrata, iskoristi ih, vidi šta je iza tih vrata, razumeš, jasno, jasno. I tako da sva vrata sam otvarao i mogu samo da budem zahvalan ovdje u Beogradu prvog Gru, rest in peace za brata Grua, da, on je prvi koji mi je pružio ruku ovde, nekom seljaku iz Kikinde, da kažem tako, ono klincu napaćenom, razumeš, koji je išao negde, tražio svoj put i dolazio u Beograd vozom dok je bio u Novom Sadu i studirao, nisam znao gde je levo kad izađem iz željezničke stanice. A ja sam išao negde, kretao se, pokušavao da dođem do nekih ljudi, Gru je bio taj koji mi je prvi pružio ruku, brate, koji me kasnije zvao na baskete, gde sam upoznao i Baneta Lalića i mnoge neke ljude, razumeš, na basketima. Redovno sam svakog četvrtka išao na baskete kod njega, kasnije sam išao na njegove žurke, gde me je također zvao da je vrteo, pošto on radio je kao DJ isto, cepao, razumeš, da je vrteo ozbiljnu muziku. I preko njega sam upoznao sve ove repe, razumeš, gde su me svi podržali, ono, živi, to mi jako drago, znači, opet su reperi imali jako bitan uticaj na mene, jer i zbog toga sam zahvalan, zato što sam ja veliki, ogroman fan hip-hopa, rapa, tako da. Je. A mislim, jako je srodno, ne Buraz, ide jedno uz drugo. Basket bez hip-hopa je doslovno. Nemoguće, razumeš, doslovno, nemoguće, doslovno. Ono, tako I, da. I ono, usudio bi se reći i obrnuto. I obrnuto, da. Ja nije Jabari Cross rekao, brate, da. Nije Jabari Cross rekao, reperi hoće da budu basketaši, basketaši hoće da budu reperi, tako da doslovno, to je to. Doslovno, to je to, da, imamo primjer Master P-a, on je ovoga... Da, jeste. Se okušao, mislim, u Raptorsima, da. Tako, Raptorsima. A, bome, evo, Shaquille već, pogotovo sad pod stare dane, jer on je svako malo nešto izbacio da, van. Da, jasno. Kobe je imao album koji nikad nije bravo, izašao. Bravo, Iverson, brate, najveći reper, najveći reper među košarkašima, ono. Game je ozbiljan košarkaš isto, brate. To je sad, to se sad ovoga može, ja bih rekao da je Shaq. Da je Shaq najbolji. Ne, najveći, što... sigurno. Da, jasno. Ali ovoga, rekao bi da je on možda najbolji. Čak, mislim, makar mi je i ovaj Damian Lillard. I on izbaci, jasno. Dave Dolla, brate, to mu je ozbiljno. Ali dobro, mislim, ja, Iverson mi je ono bukvalno taj tag u košarci. Yeah. On je promenio dress code. Ranije, brate, bilo sako, kravata, košulja, pantalone, cipele. I onda on se pojavi ko da, ja, da, ko razumeš, ti, da, na preskonferenciju i priča, brate, ono ko najgori ono crnac u kraju. Ali je, brate, gotivan. I svi su ga volili zbog toga. I poštovali zato što je, kako ti kažem, nije izašli s vokalu, pa to je što je. Da. Razumeš? A i mislim, sve bi to bilo, brate, ono, džaba, da nije još u sve to bio odličan košarkaš. Buraz. Čovjek igrao nevjerojatno i promijenio čak i igru u jednom trenu i Nije žena, brate, nije žena, nije žena. Ja sam već uzrujao. Nije žena, brate, ne brini se, ne brini se. Ja sam uzbudio, ja sam uzbudio. Na 20 minuta. Driblanje, a ovo je prvi žuti karton bio, stativa. Stativa, brate, stativa. Ne, to su lijepe vijesti, to slavimo ako se desi. Ovoga, da, znači ono, rekao bi definitivno da je Iverson utjecao na tebe puno i da je... On je moj Jordan, brate, tako da... To mi je, ful mi se sviđa ta izjava, ta ono, moj Jordan. Da, brate, jako, da, znači da, je Jordan. Zato što da, Jordan ne postoji definicija za čovjeka, on je moj Jordan, brate. Moj Jordan je Jordan. On je Jordan, brate, i ti kad kažeš Jordan, znaš da je najjači košarkaš svih vremena. Da. Bez ikakvih pitanja i pretpostavki da li postoji neko jače od njega. Doslovno. Ko bi je najbliže njemu, ali brate, LeBron mi je, ne volim ga, brate. Poštovam ga i podržavam ga, brate, zašto nema mrlju u karijeri, ali ja go manijak teški. I slažem se. Ne mogu ga zato što ne volim njegov način igre. Ja sam pre svega mršav, žgoljev, znaš, ono, ja sve idem na skill. Ja gledam da, jebi, znaš kako, ne idem na te duele da se udaram ramenom, da se fizikalije, ono, Ne, ja gledam, brate, da te slomim na promenu. A da te ne taknem, ono, da. Gledam da te slomim na promenu i da te prođem onako, kako bi se reklo, ono, na tenane, da te ne dotim, ko vetar, znaš, ono, ko da samo da prozujem pored tebe. Ko beskičmenjak, ko zmija, brate, znaš, da te ne dotaknem. I kraj priče, to ja gledam, ili ako mogu da slomim noge, mislim. Tako da, najjači crossover, kad smo kod lomljena nogu, najjači crossover mi je bio
kad sam jednog lika prodao na Iversonom crossover, aha, znači odavde, fum, toliko sam ga zaneo da je on krenuo telom na jednu stranu, ali koleno mu je ostalo. Znači, noga mu se frizovala tu i, brate, ispala mu je čašica ovako. To se meni desilo kad naći. Burac, nisam ga dotakao. To mi je bio, to mi je highlight karijera, ono, bukvalno. Da. Mislim, nadam se da je dječko dobro. Da ja sam super, da, danas ga zazam kad ga vidim ovaj u Kikinde na tu foru, ono, tako da je rekao, se sećaš? I ja rekao, bit će te zazam. Ali ovo, brate, ovoga, prepostavljam, ono, ne znam kakva je situacija, ili imaš prijatelja, pošto si ih sve pobacao po terenu. Ne, znaš šta, kad smo kod toga, nikad nisam imao, neverovatno mi je to, nikad nisam imao neprijatnu situaciju na basketu. Gde god da sam po svetu igrao, baskete, 1-1, 2-2, 3-3. Moram da, kako ti kažem, moram da imam taj neki prvo pristup lagan. Znaš, nikad ne znam proti koga igram i nikad ne znam kakvog je karaktera i šta je ovaj i da li će da poludi, da li će mi lupi šamarčinu i to. Ali, pre svega, poštovam protivnike uvek, ali moram da pokažem ono što znam, jer uživam u tome, znaš. Naprimjer, ne gledam da ponizim igrača u smislu da ga gađam u glavu. To mi je najgore poniženje. A dobro, da, pa to je ono... To mi je ono, provociranje. Je, da. To ono fakat kao, ajde, šta, evo sad ću pogoditi. Šta si ti uradio time što ga pogodio u glavu? Loptice, samo šta? Samo degradacija, poniženje. Upravo to, šta, pljunost. To je kod da te neko pljuno, razumeš? To mi je baš ono bezvredno i glupo i jako plitko, znaš, ispadne da si ti prosto ako to uradiš. Ali zadesi se neka prilika kad ti se otvore neke kombinacije i onda uglavnom gledam da u početku prvom provučem loptu kroz noge jednom i onda sačekam da im njegovu reakciju. Aha, aha. Ako je on cool s tim, buraz. E, onda je najbolj. Onda kreće tasmanijski džavo u akciju. Ne, to je stvarno tako, naš, ono. A dobro, znači ima tu nekih taktika, pristupa. Naravno, moraš, pa brate. Kako da se izbjegne situacija. Moram ja, ako kad vi repujete nastupa, imate, brate, smišljate kako, šta između pesama da govorite, pričate s publikom, tako i ja isto moram da pazim s protivnicima, razumeš, kako, šta, ovo, ono, ne mogu odmah. Nikad ne znam, možda mi ne leti neki old schooler, razumeš, šta se ovaj glupira i onda mi odvali šamarčano i završi se priča, treba se potučemo. Nisam taj lik. Ja volim košarku, ja gledam košarku kao poeziju, razumeš. Ne volim tuče, ne volim gladijatorstvo, ne volim ono kad se unosiš na lakat, na rame, na koleno, na udarac, razumeš, da neko mora da padne, da strada. Više volim, gledam košarku kao poeziju, razumeš, to je za mene umetnost, teška umetnost, ono, do tih nekih nenormalnih granica kreativnosti, razumeš. I zato volim, volim sve to što radim, volim da još više širim na još više, još neke dalje grane kreativnosti. Ne mogu da ti opišem, znači, lucam totalno. Ja kad legnem u kraju da spavam, kombinacija. Sad ću reći, vidim u crnom, evo sad ovako, studiju sebe, osvetljenog, kao Isusa, koji pokušava da uradi sve ono što je meni u glavi. Naprimjer, ja sebe vidim i zamišljam kroz noge, kroz uši, ne znam, ja to radim i sad ako uradim nešto što mi deluje da je iole prirodno i da mogu da izvedem fizički, ja sutra dan na treningu zapamtim to što sam video i vizualizovao i pokušam da uradim. I tako izmislim neke nove promjene i to mi je jako dobro. Tako da, baš sam teški vizionar, ne znam kako ti opišem to. Ono. Pa mislim, jasno mi je ono i vidim ono s kojom strašću to govoriš da. I koliko to zapravo voliš i razmišljaš o svemu tome. A koliko često, mislim, znači imaš ono redovne treninge tako na je. Kojima radiš, ne znam kako da to nazovem, nije to... To je više kardio trening, znaš? Koreografija, ono. Na, pa ono, nije, ali kombinacije da razumeš, ono. Gledam da... Moj trening se bazira na izdržljivosti, na kardiju, razumeš, da što bi rekao Irving, to je jako dobro rekao, zato je takav ball handler i on ima stvarno neverovatnu snagu i energiju da iznese sve to, jer znaš ti koliko se ti trošiš, to ti je ko kad u boksu povežeš par udaraca, brate, ne možeš više da dišeš, znaš, ono, moraš malo iskulirati. Troši se mišići, ono, zato treniram taj moment da ja mogu... da stojim i dalje na nogama i da napadam igrača ko na prvoj promjeni kada sam na šestoj, razumeš? Jer gledam da mogu da izdržim i posle šeste promjene da se ponašam kao i posle prve u kombinaciji prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta, protivnik već da se smori, da mu nije dobro, da ga izbacim iz stava,
a da ja mogu da ga prođem lagano. Ako on izdržava i na šestoj, da ga ja slomim na sedmoj. Ako je tu na sedmoj, da ga roknem na osmoj, razumeš? Da, koliko treba, jebi. Upravo da, to, da. I to je sad ono na čemu se ja držim i baziram, razumeš, na trenzima, da taj kardio uvek dovodim do tog nekog vrhunca. Znači, moraš biti stvarno u formi, mora u fizičkoj spremi. I da si mršav, ono, da te ne vidi, ono, da. Znači, ti ka ne... Pa bukvalno da si... Do treće ne možeš doći. Ja. Može, brate, da mi glumi, brate. On bi mi bio super saradnik, razumeš, kao ovaj... Čunjić. Ne, da mi bude to, razumeš, ako ovaj odbrani igrač toliko izdržljiv, da mi on samo stane na kraju posle devete promjene u blok, ajde, reko, smorio me, ajde, reko, stani u blok da ga prođem lagano, pošto teško da može da ga prođe. Dobar, šek, brate, šek, da, ko bi konekcija. Imamo ovaj dogovor, tako ti dobit svoje posli. Ne, i dobit ću od mene, brate. Da li je to? Tako, iskreno, u tome se radujem. Sve će on riješiti, ja ću to snimat samo. Može, prihodim. Ne znam, triki, da li si upućen da smo i Kan i ja trenirali košarku. Delujete mi. Ozbiljno? Ozbiljno, bravo. Ne, jel ti ozbiljno djelujem ili nas jebeš? Pa, ne, on možda, ali Kan, ne verujem, brate. Si trenirao? Da, brate, da, jebate. Pa dobro, onda rap ga je odneo u svoje... Mislim, znaš šta, svaki reper igra u košarku. Znači, ali to stvarno tako. Ja kad čujem da reper igrao... Jako mi je čudno kad čujem da reper igra fudbal. Ne ide mi. Da. I dan danas sad lupam. Jako rijetko. Ne, jako i nije. Deci se to i tamo, ali... nije, brate, i nije. Ja znam brdo repera koji vole da igra fudbal. Ali, brate, čudno mi je da, znaš ono... Pa da, nije, to je ono što smo rekli, hip-hop se jako veže uz košarku, stvarno jako. Brate. I sad pod ono zadnje nešto uz boks, ajde, isto, to da, je ono... Da, MMA i UFC, dobro, aj sad je to na nekom vrhuncu. A čak samo boks, sad jer je boks ovoga, ima dosta boksača koji su repali, pokušali ovo, ono, isto. I to, ali nek se drže rukavica, uglavnom... Pa dobro, ranije su se bifovali, brate, pa zbog toga sad boksu, brate, neke, lepo je. Ovoga, ali evo, sad si me, mislim, nisam toliko lud, sad si me zaintrigirao, nisam toliko lud, da tebe izazovem ja na jan, ali tebe pičku izazivam ja na jan. A u čemu, brate, čekaj? Košarci. Oj, bro, igrat ću s levom rukom, sa povodcem, brate. Sa povezom, sa povodcem, brate, sa povezom, brate, može sa povodcem, veže me negde, brate, opet štirat ću samo trojke. Da, ali to s njim, ti, ja sam... Zovi Slobodu i onog, čuo sam da imate onog Burkija, košarkaša, brate, ako... A čekaj, šta se ništa, jeste se uhvatili sad kad je bio u Beogradu i to? Ma de, nismo, Burki je moj brat, nego sad prozivam ga, brate, za jebanci. Ali Burki je bio dobar, koliko ja znam. Burki, ono, brate, i Tipi, ono, to oni su mi... brate, Triki i pre Trikija, brate. To mogu tako da kažem, jer oni, Burki mi je, i Tipi su mi slali snimke kad su oni radili to što sam ja radio samo 90-ih. Ja sam bio fasciniran, brate. Tipi je imao isto brejce, ono. Ma da, bili su kove i ko... I Kolarek. Kolarek je s njima isto u početcima. Košarku igrao. Da. Ja mislim, ako se ja dobro upoznam, znači Tipi, Burki i Kolarek da su bili trojka, ako se ne varam. Nešto mi to... Ne znam, ali brate, Pistol Pit Marović su mi bili Burki i Tipi, brate. Da, oni su mi ono bili iznad 10 godina po pitanju razmišljanja i košarkaškog znanja. Jer stvarno i dan danas ja Burke jako volim i cenim i on je po mom mišljenju jedan od tri najbolja repera. Bar što se tiče mog stila, brate. Jer ono šta on može da složi, brate, ne znam, ne bi da poredim nikog ni sa čim, ali jako volim njegov flow, njegov način rapovanja, kakve on bitove bira, bukvalno imamo isti ukus za rap, razumeš? I još pogotovo što ubacu u svakoj pesmi nešto vezano za košarku. Je. Znači, ne može da prođe pesma bez Patrika Ewinga, Wilkinsa i svega ostalo. I onda kad sam čuo da je meni je bacio shoutout u Nije za jebancija, brate, pesmi. Aha. Sa Cobra Vragica albuma. Ja sam se zaprepastio. I to mi je još drago što je rekao Nemanja Blažića, ne Triki, tako da... Ajde, bolest. Ne, jako, Burki je baš ono cenio gotivim. Jesi čuo stvar sa ovog zadnjeg njegovog albuma, Šuteri, na kojoj sam ja isto pričao, ja i Vanadi pričamo o košarkaškim. Da, sve mi je genijalno. Jer inače, ja sam ovoga baš veliki fan košarke bio, sam NBA, ono, budio se u 6 ujutro, gledao utakmice i ono, moj Jordan je Jordan. Tvoj Jordan je to. Moj Jordan, točka. Tvoj je Jordan, brate. Ja sam Michael Jordan je bio, mislim, volio sam Fuli Pipena, ali Jordan mi je bio fakat ono, obožavao sam. A uvijek će biti, ono. Uvijek će biti, ono. Znaš, da si dosegao si uspjeh, kad gledaš drugi sport i kažeš,
Ronaldo je Jordan nogometa. Jeste, jeste. Znaš, Floyd Mayweather je Jordan boksa. Da, svi su Jordani svog sporta, ali opet, to je nevjerovatno poređenje. A jedan je zapravo Jordan. Da, jeste. Koliko god ja, ajde kažem, u tom njihovom domenu američkom, Muhammed Ali je njima... U boksu. Muhammed Ali je Jordan košarke. Mislim, razumeš, on je... Muhammed Ali je Jordan košarkaški i tako dalje. Da. Ali ipak mi gledamo, veličamo više Jordana, jer ono... Ne znam, i košarkaška smo nacija, ima i toga, brate. I to ima i toga i malo nam je opet bliži. Ovo jest, je bio jest, još prije jest, 50 godina. Jeste, tako je, da. I pogotovo sad što je sa brendom napravio još veću priču, mislim da je to nenormalno. To je nenormalno. Tako da... Ako je smijemo primijetiti, brate, da, brate, od glave do pete. Ne, mislim, naravno. Brate, Jordan je Jordan biznisa, ono, mislim, on je sad... Svega, ono, Jordan je Jordan svega, da, brate, ono, jednostavno, i čelava glava. Znaš, tako ono... je, tako, samo nije baš u rangu Isusa, ali ajde, neću, da ne preterujemo sad, da ne idemo na te verske. To je ta ZG slang. Da, brate, ovoga, da. Jesus on a Sharon's word, brate, Ray Allen, ono, da, u on je, He Got Gay. To je, uf, kakvi film je, brate. Da, sve smo to pratili, sve je to bilo ovoga... To ti kažem, brate, i Ray Allen je tu, ono, ajde kažem, reper u tom nekom momentu, da. Brate, košarkaškog filma. I opet, evo, imali smo jedan i jedan film, brate, gde su Ray i Ikac glumili dakle. U jako... Pazi, to je isto jako jak film. Znači, jako, klasik je, brate, low budget film, klasik, ono, ali... Takvu priču ima da ja ne mogu da verujem da ne postoje posle tog filma još neki takvi sportski filmovi. Mene to toliko iritira. Sve se danas svodi na taj kriminal. Sve se svodi na pištolje, gudru, ovo i ono. Ne kažem ja, lože se svi na to, pa hvataju taj talac, razumeš, i ti klinci i režiseri. Sve ja to kapiram, ono, ali zašto ne može da se napravi ta neka priča da... Se ti klinci koji su talentovani ne drže te loše stvari i te crne slike, generalno, iz Srbije, Balkana, i da se lože, razumeš, na pištolje, da se lože na kriminal, na sve te neke stvari koje mogu da im upropasti karijeru. Jer danas, evo, imamo i slučaj sa nekim Mikeyem, košarkašom, klincem iz Amerike, koji je dobro. Sad u velikom hajpu po pitanju svog talenta, srni školac koji daje po 50-60 poena, znači, ajde da kažem, tvoja publika koja je u košarci. On je sad imao slučaj sa pištoljem i evo, izgleda će dobiti, ne daj Bože, ali kako stoje stvari pričaju, da može da dobije sad 28 godina zatvora, a mogu da bude ono NBA prospekt koji je ogroman talent. Pa i ovaj je imao Ja Morant, jel da, i on je sad debil. Imao isto. Debil, da treba da bude idol mladima. Razumeš? A on je u glavi je i dalje taj tag, on bi da bude jedno i drugo, on bi da bude... A nije zapravo nikad ni bio tag i zato ga sad... Upravo ima, to i prozivaju ga, brate. Dok ima para ga to sad zapravo, a i ono ti... maši s pištoljem tako na ono, storijima i... Na live-u, brate, glumi idiota. I da odbija suspenzije i slično. Ne govore što on imao, mislim, grešku dva puta koja mu se ponovila, brate. Nije to greška, to je već... Nije greška, ali, da, brate, gde ti je glava, mislim, gde je glava. Da, imaš sve, imaš ćerku, decu, imaš pare. Buraz, pobegu si iz onoga. Ne daj Bože da se neko... Ne daj Bože da se ostao u tim projekcijima, što kažu crnci, ono, gde ni policija ne ide. Da, razumeš? Da. Zašto se želiš vratiti? Bukvalno, zašto se želiš vratiti tamo gde nisi ni bio, nije pre gdje, svega. Nije gdje nisi ni bio, da. On nije stvarno iz te priče, predstavljaš da. Se ko taj lažni, mislim, ne razumem tu priču, razumeš? Ni ja, jer ali... Jer svako ko dođe odande nikad ne želi da se vraća tamo, jer evo, kako je Nipsey Hussle... Nipsey Hussle opet teo da uradi svom kvartu i svom kraju, nešto razumeš? Dobro, tu, nešto dobro da otvori tu radnju, gde ga na kraju ubio debil, razumeš? Iz tog kvarta. Upravo ono, to, brate, zato što su ti ljubomorni što si ti uspeo, brate. Sve to stoji, ali moraš da se pomeraš sa svim... Kako se dižeš na tim stepenicama, razumeš, kao uspehu? Brate, moraš malo da se razgraničiš od tih nekih... ljudi koji, za koje znaš da mogu da ti naude. Izvuci one prijatelje s kojima si eto, s kojima si odrastao, za koje znaš da su čiste glave, razumeš, koji bi bili tu za tebe, ali moraš se kloniti onih koji ti žele najgore zato što si uspeo, jer oni nisu u tvoje koži. Ima tu jako puno stvari koje trebaš da se paziš, još pogotovo tamo u toj Americi, gde bukvalno te ubijaju, brate. Da. Iz milion, razumeš, priloženih
dokaza i preko Nipsija i primjera, tako je, preko Nipsija i neki mnogi NBA igrači, razumeš, su nadrljali ono i opljačkani. Iverson imao situaciju da je vukao 50 svojih ljudi iz geta, ono, da i onda je doslovno je bankrotirao. Pa bankrotirao je do tog nekog njihovog milionskog bankrota, kako već milioneri to gledaju kad padne ja sa 100 na 10, ali čuo brate... sam da je lik ono nije imao za sendić. Ne, to su nebuloze, on ima pre svega sa Ribokom i doživotni ugovori. Ne, sad će. Pa, sad će se on aktivirat, bilo je nešto da će se aktivirat. Ali nije on bio taj kalibar, ono da je, brate, bio po... Ko Delonte West, ovaj mučnik. Ma dobro, da. Ne. Ta razina, ali kao da je brate, stvarno... Ono, malo, da. Mislim, to je mediji, naravno, žive od klikova, ono, tako da ništa me ne iznenađuje što su pričali o tim stvarima. A mislim, ali tako. Sad je to, naš, sad je nekako najviše izraženo u ovoj najmodernijoj sad košarci, kad kažem najmodernijoj košarci, najviše mislim na NBA, jer da, je to nekako primjer svega. Ovoga se sve to Jamorantovi i slično što dešava. Prije se, fakat to nije bilo, ono, bilo ti čas biti u ligi, bilo ti ono, znaš, držali su se nekakvog tog kodeksa i ono, uspjeli su i svi su danas, ne svi, ali velika većina je danas nastavila karijere u nekim drugim, evo, Charles Barkley je jedan od najboljih voditelja, analitičara, ono... Pa ne, ali ozbiljni su ljudi pre svega i razmišljaju o biznisima, razmišljaju o porodici, brate. Da. Znaš, nisu sebični, ne žele svoj ego da ističu, razumeš, po tim nekim stavovima, sad su oni ludi, oni su ovo, oni su ono, da bi se o njima pričalo. Ne, tako su stvarno naučeni, to su bitne stvari koje su izgubljene, to su te životne vrednosti, razumeš, koje su nestale. Danas samo priča o materijalnim stvarima. I to se promoviše, to se pokazuje isto danas na internetu ko neka vrednost velika. Koliko imaš para, toliko vrediš. Ne, brate, budi čovek. Koga, evo, pa ne, koga, kome je bitno, brate, da li ti nosiš, kako grilse, se zove, grilse ili zlatne, brate, lance, satovi, prstenje, kao neko ovde danas u studiju, razumeš koga je to? Znao sam da slijedi, zato sam skinuo kanve da ljudi. Buras. Buras, samo ne, vidim i ovdje ti nešto. Da. Ne, vidim. On sad ovo priča, ja ovak gledam tu i onak. Čekaj sam malo. Mislio sam da će za to vrijeme da ubaci, brate, Kajla. Ovo priča, lanac, sad jednak, ček. Da. Ne, šalim se, ali u svakom slučaju, današnji klinci imaju te izložene loše vrijednosti. Ali gledaj kvantitet isto... je prerasto kvalitet. Danas je sve to isto... uloga, tako ne, sve to tako akt je, jedan tako i sve samo to, da si zapravo. Faca, brate, samo da se priča. A i ono, naš, diže cijelu neku, kogod sad glupova, kao diže followere, da, diže, naš, i onda ljudi... Danas se veća fora da si mim, brate, nego da si... Da si kvalitetan igrač, ono, tako recimo, je, ne, danas samo da si mim, samo da se priča, tebi makar bio debil, ono, ali samo da si tu negde, da trčiš, što sam ti rekao, ako hoćeš budeš poznat, izađi na ulicu, skini se go, ostavite to tvoje zlato slobodno, hvala, da ti ne bi neko ukrao ovdje u studiju, znaš, ipak si kod repera u studiju. Da. Da ne bi kasnije kačao neko na Instagramu ko Chief Keef i ostavi. Da. Prošetaj, pošto si mi rekao da ne možeš da trčiš, ne znam da nije... Ne znam da nije, problem. Znate, pa dole, ne, više, to je Tibor rekao, brate. Ja sam svaki dan na treadmillu, bura, svaki dan. Ima, to sam ja rekao. To si ti rekao, da. Eto, držim se njegovih reči. Dobro. Snimit ću te, poslaću, brate, novinama, bit ćeš najjača faca. Ne. Moći ćeš odmah u elitu da ideš. Može samo posle podcasta. U elitu ćeš moći da ideš, brate, u Zadrugu. Ali prvo ćemo snimit podcast. Slobodno. Okay. A možeš sad skočiš kroz prozor, brate. Ako žena ne zove... Onda ćeš da skočiš od sreće, brate, i da trčiš goliševe, razumeš, tako da, to ti kaže, brate. Dobro, drago mi je da smo na istoj valnoj... Tako da, kad pričamo sad šalno strano o tim vrednostima, brate, da, definitivno su izgubljene te kvalitetne vrednosti, gde je porodica bitna, gde je bitan tvoj stav, tvoj neki pozitivan imidž. Šta ćeš ti da kažeš, ako već imaš tvojih 5 minuta slave na internetu, šta ćeš ti da kažeš pametno, kad te neko pita čime se baviš na internetu, da ti možeš iz cuga da mu kažeš, ko si ti i šta si. Da to tebi moja žena poslala ili? Nije, dobro. Da proverim, otko znam, brat. Razumeš, to su bitne stvari, ono, i te bitne vrednosti koje su izgubljene. Ali moram da proverim, jebi ga. Nikad se ne znam, brate. Evo, možeš reći triki da rađam. Da, brate, aj, molim te mu reci da kreće, ono, nešto. Nego, kan rađam?
kad rađam, dotrči do bolnice, a joj da. Ove, da, tako da, ove, eto, to je ono što bi volio da se vrati. Ma da pazi, to klatno već dovoljno je podignuto i dovoljno je odskočilo, valjda bi trebalo da se vrati na tu neku normalu. Pa, jer evo, evo, brate, vraćaju se ti neki old school trendovi, oblačenja, ovo, ono, retro, muzika, retro, brate, džir, tako da, je. Da, da, valjda će i mozgovi da se vrate na to, brate. E, ne znam, to ti ne mogu garantirati. Vaspitanje fali, brate. Vaspitanje dece fali. Razumeš? Danas deca imaju svoje prava, mogu da prijave roditelje u zabavištu, ono, ako, ne daj Bože, ih malo vaspitavaš na, na savarjačom ili to, dobro, što, to što nije loše. To su strahovi koje ti imaš, jer ćeš postati otac, ali... Ne isto strahovi, mari me sad tih tvojih fora, brate, razumeš? Ja govorim... Šalim se, ne, ali stvarno fali to vaspitanje i malo više poštovanje prema starijima. Pa je, apsolutno, slažem se. No dobro, ajde, nećemo više o NBA-u i ligi i slično. Zanima me, uz sve to što si, da se mrvicu samo vratimo, kad si onda te savladavao sa te trikove i kad si odlučio se tim baviti? U kojem dijelu tog svega, tog procesa si odlučio uključiti YouTube, da budeš ono... Brate, sve to krenulo od Face-a. Ujebo to, dobro. Sve to krenulo od Face-a. Nikad ja nisam težio ka YouTube-u. Aha. Ja sam uvijek težio ka trendu. Jer možeš da pratiš trend. Ne. Razumeš? Ako je trend na Face-u, ti si tu. Da, da, da. Ako je trend na Instagramu, na YouTube-u, jasne, na jasne. TikToku, na ne znam ja gdje... Samo se šaltaš u biti. Buraz, da, da. Moraš da se krećeš. Ne, ne. Razumeš? To je Snoop rekao. I onda se nije kretao kuda je vodio trend, on ne bi bio Snoop toliki. Da, da, da. Znaš, mogu je da ostane u onom vremenu zarobljen. Ja sam da je snimao tamo i sa Indusima i ovima i onima. Ajde, opet to njegova stvar, ono, ali... Ovaj, on je uvek pratio trend i Snoop će uvijek biti Snoop, brate. Jasno, i nikad neće umreti, baš zato što je izdržljiv. Razumeš? Ani prestat puši travu, sve vas je zeznuo. Tako je, tako je, sve vas je reper uništio, brate. Da, mene nije, ja sam na ovim tekućim. Ako, na tekućim, brate. Na tekućim, hrabrosti. Neko, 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 dobro, ne daš se. Ne daš se. I ovaj, o čemu sam pričao? Da, i onda je, krenuo taj Face. I sad najjača stvar, Derrick Rose. Je dolazio u Beograd. Ima svoju turneju evropsku. Bio je u Zagrebu, ja mislim. E, Beograd, Zagreb i Milano. O N1-u pričali, mislim da je on pod pokroviteljstvom N1-a došao. Ne, Nike-ove najveće konkurencije. Aha. Da, ne znam da govorim zato što radim sa mojim braćom iz Nike-a, tako da. Znam da je bio ono tako neko pokroviteljstvo i da imao baš turneju. Ono, tako je, pa i dan danas s tim brandom, tako da, svima je jasno koja je najveća konkurencija, ono, Nike-ova. Pa da, ovaj, Victory. Tako je, brate. Iz Dijkmana. Da, svako. A isti? Isto sve. E, ali u svakom slučaju, da, on je tad dolazio i tad sam se ja, posle onoga što sam se cimao, kad su me reperi podržali tamo vamo, trebala mi je neka jača odskočna daska. Mm-hmm. Jer osetio sam da sam jedini koji pokušava da se bavi time, a brzo sam skapirao fore, imao sam taj flow, dobro sam ga skidao, još sam kupio neke fore koje me kasnije Hot Sauce govorio da vežbam ispred ogledala, da mi stav ne bude ovako ko patka, nego da imam paralelan stav, razumeš, mm-hmm. i tako dalje, kako bi još to tečnije izgledalo. Tako da sam sve to gledao, na sve te najsitnije detalje, i osjećao sam da mi treba neka ta jača odskočna daska kako bi stigao do medija, sportskih, razumeš? Mm-hmm. I onda bi tu, ajde, možda se nešto desilo. I brate, dolazi Derrick Rose. Zove me jedan burazir koji radi tamo. Dobro. Brate, hoću da znam ko si. A ja sam do duše tada, mesec ili dva pre toga, Relje i kad su me zvali da snijam, da budem u njihovom spotu. Tako je. I tu mi nisu taj koji je snimao spot, Indijanac, taj koji je bio glavni režiser. Dobro. Nije dao, zato što oni nisu imali neki moment u pesmi gde su spomenuli basket, nije mi dao taj lik da ja uradim nešto sa loptom u toj pesmi. To mi je najjača stvar, ali bez obzira na to, ja sam dobio poziv preko tih likova koji su bili u organizaciji da dođem na Derrick Rose-ov turnir. Tako da, ono, dve lepe uspomene, znaš. Jer, ono, Gotim Relju Ikca da. I taj album im je, ono, bukvalno, znaš, klasiko, ono, ilmatik, što bi se reklo. I pojavim se ja tamo, brate, i odnesem show. Prvo što su tu bili svi ti najveći talenti iz Srbije, klinci, razumeš? Kao da se predstave, da pokažu šta znaju, da uradite neke drillove, trikove. Bilo je tu kasnije atrakcije,
dan kontesta da, gde su zakucavali i tako dalje. Sve o svemu, ja sam igrao sa svakim njih jedan na jedan. Ujebate. Ja sam ih lomio. Jer sam ja znao da je to i moj trenutak. Razumeš? Boli me dupe ko su oni i šta su. Ja sam, brate, iskoristio svojih 5 minuta, ko što su i oni možda iskoristili. De. Ali sam ih ja odvalio sve. Ja sam ih ono izuvao iz patika i tako su svi ovi videli to. Jer meni je trebalo, razumeš, ta neka, ajde kažem, ta neka svetlost ovde da me obasija kako bi me svi primetili. Jer tu su bili svi sportski mediji, a to je ono što sam želeo. Mm-hmm. Ako sad to ne uradim, možda mi se nikad neće ukazati takva šansa ili bilo kakva slična. Ja sam, brate, tu izdominirao. Još sam na takmičenju za kucavanju, to neko klinca koga sam najviše tu zgotivio, jer sam vidio da je nenormalan talent, razumeš? Blanuša, ne mogu tačno setim kako se zove, ali Blanuš se preziva. Ja sam rekao, slušaj, do jaja si, kucaš u fulu, ali treba će ti ono za kraj, ono highlight moment. Bacit ću ti alley-oop kroz noge iza leđa od table gde ćeš ti dovati što da rokneš. A da pa. Standard, ono. I to je bilo. I to je bilo i odneli smo šou. On je osvojio to takmičenje. Čekaj, doslovno... I skoka, on je išao iza mene, rekao, slušaj, ideš iza mene, nemoj odmah, sačekaj malo. Zato što ja moram da idem dokorak kroz noge, iza leđa, od table, on je hvata, puf. Uf. I tu, pazi, Bogdanović, Radmanović, Žarko Paspalj i Derrick Rose, žiri. Ajde da vas vidim, rekao Đubre, da ovo niste vidjeli ni u NBA-u do tada, razumeš? I brate, ono baš je bilo super, znači ono, pokidali smo ono i ja sam bio zadovoljan i dobio sam ovacije od strane publike. De kad sam ja sišao ovaj, da iskuliram, kad je bilo tu neki skill challenge-a gde su samo oni morali da rade ti klinci, drali su svi, oćemo triki, ja oćemo triki, to mi je bilo super. I na kraju, posle toga mi je Derrick Rose prišao. Nisam ja njemu, on je meni prišao, brate. I rekao, oćemo trike. Mi, brate, svaka ti čast. Super si napravio šov, znači pokido si, nemoj slučajno da si prestao da radiš ovo što radiš. I buraz, posle toga, ja sam došao kući i ovako sam seo i brate, krenuo sam da se stresam. Tek je tad krenula me puca realnost, šta se meni desilo. Da, kad se skreglo malo. Pazi, Derrick Rose je tad bio MVP, najmlađi ikada. Ikad? Da, on je najmlađi ikada MVP. I on je bio igrač u tom momentu koga sam najviše volao da gledam u NBA-u. Pokido je. I divio sam mu se. I bukvalno, kad je dolazio tu, ja uopšte nisam imao strah, tremu. Znaš, ono, imao sam neki svoj viši cilj. Ja ovde moram da uradim to što sam želeo, jer to mi je jedina šansa. Uopšte nisam gledao Derrick Rose kao Derrick Rose. Kasnije, kad mi se to sve sleglo, kad sam ja sve to odradio, brate, i kad je sve prošlo kako treba, jer su tu i svi sportski mediji pokupili broj telefona, kontaktirali me, intervjuje, ludila. Evo. Tako je, tu je krenulo nešto da se dešava, neki talas. Ja sam došao kući, seo, i tu je krenula me drma realnost, šta se meni desilo. Znaš šta, moram te reći. Tako ti meni bio, fakat te razumio. Kad si upoznao Bigija, znam. Meni ti bio isti osjećaj, ono... Fakat i kad sam došao doma i sve, kad sam prvi put buraz ušao u studio i kad sam snimio fit s Kanom. Jel da, a? A on se smorio, brate, lik. Ja rekao, još jedan klinac me maltra, brate. Buraz, poredite sa Derrick Rose-om, to je ozbiljno. To je ozbiljno, a? Buraz, da. Znači da si ozbiljno basketašista. Sve bi to bilo dobro da nisam krajem oka ga čuo, e, snimaj me sad, okreni kameru na mene, sad ću ja foru, brate. Nema veze, brate, sve je prihvatljivo za klinca. Pazi, klinac je, brate, moraš ga prihvatiti. Moraš, da, moraš. Mislim, to si ti ruki greši, brate, ruki, ali se sa rukima isprdaš najviše. E, da, ali najveće kao, on je šapto, frende, ja sam čuo svaku riječ koju je on rekao, dok mi ti pričaš, znači ono, malo bolje. Ne, znaš šta, to je taj moment. Aha, radi, to je. Kaj? Da, još sam ja kao pokrio naš mikrofon. Kažeš da se obesiš. Aha, da gleda, da. Buras kao. Pazi, evo, možeš da spustiš ove kablove, vidiš da. Tako da, eto, tad je krenulo to sve, razumeš? Tako da, to mi je bila odskočna daska i tad sam zagrizao taj mamac i tero sam, bukvalno. Super. Šta se smiješ? Super, pa odlična spika, ono, i kak je onda priča išla nakon toga, okej, sad si shvatio, desilo se to su sad oči uprte u mene,
najmlađi MVP kad je dao blessing, kako bi se to rekao. E da, i to sam tada da kažem, posle njegovog komentara koji mi je dao, mogao je da mi dođe i Iverson i da mi kaže ti si sranje. Ne, ja bih mu rekao, buraz, meni je Derrick Rose rekao da nisam sranje, aj mrš. U svakom slučaju, to mi je toliko bilo jako i toliko sam zadržao to u sebi. Možda sam se zbog toga toliko i ajde kažem, treso i toliko bio šokiran kad sam došao kući, kad sam krenuo da sabiram utiske. Jer previše mi se desilo za kratak period, razumeš? Desilo se tu i snimanje sa VIP-om, desilo se tu i ovo s Derrick Rose-om. Previše mi se desilo za jednog klinca iz Kikinde, znaš, koji nije znao gde udara, a imao je neku želju da uradi sa basketom nešto. Jesi tad živio u Beogradu već? Ne. Tad sam, brate, živeo u Novom Sadu i svaki drugi dan, ili svaki dan, u zavisnosti od toga šta sam radio, čupao za svojim snovima, sam išao vozom, brate. Nekad sam imao za kartu, nekad nisam, ali sam uvijek nosio, brate, Kevin ručak kod drugara. Zato što su me primili da spavam to, brate, i ono, zamrznute punjene paprike i sarme, brate, nosim kod ortaka koji su u tom momentu s kojima sam išao u srednju školu studirali u Beogradu i bili na Karaborima, tako da zahvalan sam im tu, prihvatili su me, ono, opet to su mi drugari iz detinjstva, ovaj, tako da ovaj, bilo nam je super i njima je bilo drago, zato što su i oni pratili taj moj, neki moj put koji je u tom momentu bio najteži. Najteži, u jednom trenu su... Svakako onda ispalo da su i dio priče, ne? Neko ko je pomogao i da vjerujem da im se zahvaljuješ tako da ih cijeniš i ostalo. Kako ne, mislim, zahvalan sam ono svima, zahvalan sam prvenstveno Gru najviše, ono, on mi je dao prvi taj blessing i respekt, razumeš, i onda svi kao jedan festival i tu prvo pojavljivanje pred 1000 ljudi, brate, usro sam se ono, ali kad sam uzeo loptu, ali kad sam uzeo, brate, Sobi jedino nije smeo da igra basket, ali inaka čekam i njega. U svakom slučaju, nije mi bilo sve jedno, zato što prvi put sam izašao pred 1000 ljudi, brate, ali prošlo je sve super. A u kojem trenu je zaživio taj YouTube, gdje si vidio da tu sad ima... To ti kažem, kad je YouTube uhvatio taj neki talas u Srbiji. Dobro, ali vjerujem da nije odma, ne? Nije odma, ali... Kad sam krenuo da snimam jedan epizode sa poznatima. Tu je onda... Tu sam išao malo... To sam te ja prvi put vidio. Tako je, znao sam već... Mislim, to je prvenstveno... Ko što sad ti i ja sedimo i pričamo, to je emisija sportskog karaktera. Neka vrsta intervjua. Znaš, nije intervju klasičan, ali... Igramo basket, zezamo se, sprdamo se, širimo tu pozitivnu energiju kroz tu neku sportsku priču. Razumeš? Širimo taj neki sportski duh. I to mi je bilo drago kad sam pokrenuo taj serijal. Ja sam želeo, ali nisam znao ljude. I onda, upoznaš jednog, snimaš tim jednim, taj jedan te poveže s drugim. Razumeš? Ja. I onda tako krug dok ne upoznaš bukvalno onda sve. Jer kad radiš dobru stvar, vratit će ti se sa dobrim ljudima sve. Absolutno. Razumeš? Apsolutno. Ako ideš u nekom krivom smeru, brate, nećeš dobiti to nešto što ti želiš, zato što si alav i želiš samo tu neku slavu, bez obzira šta ti se nalazi ispred tebe, razumeš, i kakve prepreke. Tako da moraš malo da guliš, da se boriš za to neko svoje, ako želiš da budeš poštovan, razumeš, ne možeš s neba pa u rebra. Mnogi su dolazili s neba pa u rebra, pa nestali ovako, razumeš. Ali kad ti ideš stepenik po stepenik s tom nekom pravom pričom, brate, bit ćeš tu, čuće se za tebe. Znaćeš onda i trebaš da naučiš ti da handlaš sve to, da se krećeš među tim ljudima, da radiš to, nije ni to tako jednostavno, razumeš. Ipak, ajde kažem, ja sve radim, razumeš, i montažu, i ovo, i ono, sastančim, vodim firmu, evo, sutra će postati ćale, razumeš. Sve, i to mi je zapravo drago, što sam sve, stepenicu po stepenicu ja učio, nisam dozvoljavao da neko drugi radi nešto umjesto mene. Jer ja sam želeo da budem taj koji će da nauči sve te stvari, kako bi, ako mi nešto u tom, ako mi nešto u određenom momentu zatreba hitno, da ja mogu to da uradim, a ne da očekujem od drugih ljudi. Razumeš? Da jednostavno ne poznajem materiju, to ne bi voleo. I zato volim da učim i prosto kad sam naučio i da montiram, tu sam dobio još više taj kreativni moment, još veći taj kreativni moment, gde sam preneo to
kako na igru, tako i na montažu, po pitanju tih košarkaških stvari, mimova, ovo, ono. Znao sam kako šta treba da ubacujem i kada snimam, razumeš, ako hoću da ubacim neki mim, bukvalno mi padne na pamet u toku treninga ili basketa, da ja otprilike sinhronizovano uradim taj neki mim, gde kasnije mogu da ga kroz neku tranziciju ubacim i tako dalje. Tako da, zahvalan sam što sam želeo da učim, da napredujem, razumeš, a ne da drugi ljudi rade to umjesto mene. Bra. Jer šta na kraju krajeva, završim karijeru, ovo ne tere dugo, košarkaška karijera, a ja totalni duduk, svi radili sve umjesto mene, ja samo tapkao loptu i trenirao i igrao, bukvalno sutra završim, šta, ne znam, hoću da izađem iz grade na ulicu, ne znam da je levo, razumeš. Tako da treba učiti ono, zato što opet sve ima svoj rok trajanja, pogotovo kad je sport u pitanju. Bravo. I težim ka tome da jednog dana imam tu svoju neku školu košarke, razumeš, tako da radim sa klincima. Bravo. Jer, kako ti kažem, prešao sam neku svoju igricu u smislu svog sna. Da, da, kožim. Klinačkog. Kožim. Bio sam u timu sa najboljim basketašima na svetu. Bio sam u tom autobusu gde je bila moja slika pored tih basketaša. O čemu sam maštao kad sam bio klinac, kad sam gledao te mixtape-ove. Razumeš? To je bila svetska turneja u Venecueli, gde sam igrao i u zatvoru, tu ću ti tek pričati sad anegdote. Znam. I sve sam to doživeo i tih mjesec dana na tom svetskom turniru u Venecueli mi je bio san koji je trajao 15 sekundi. Razumeš šta ti govorim? Da. Živeo sam proletilo, ga, brate. Živeo sam ga, buraz. Bravo. Ne mogu ti opišem taj moment, znaš. Ne mogu ti opišem. I tu sam tek osjetio to jebote. Uspeo sam da uradim ono ka čemu sam težio. A u Srbiji ne postoji klinac basketaš koji se bavi ovim čime se ja bavim. Nisam imao stazu u kojem sam ja trebao da idem da pratim, razumeš? Da pratiš, da znaš tako, kako, da, neki ne, put do uspjeha, nego ja si ga stvarao. Ja sam bio taj koji je kopao i lomio se, razumeš, da izgradim nešto i da pokušam da napravim. Ti si, recimo, to sad ću ja po tebi. Tako je. Ja i ovoga. Imate još vremena, brate. Imamo prije 10 godina, možda. Prije 10 godina bi kasnili. Vratite vreme nazad, brate. Pa postoje sad i teleport i sve, brate. Je, zanimaju me dvije stvari prije nego samo krenemo dalje. To je obavezno ćeš mi morat ovo Venecuelana zatvoru. Remix! Da. U Venecueli. Zatvori to ovoga. A drugo me zanima kad ti spomenuo taj YouTube projekt što si imao i onda taj jedan na jedan sa, ajmo reći, poznatima, celebritima i to. Kako je bio feedback, to jest reakcija tih poznatih kad si počeo to raditi? Jel onako dosta lako si dolazio do gostiju, do to? Jer u početku onako, je uvijek bilo teško. Da, jer onako dosta stran pojam, niko to ne radi, ništa slično. Sreća u tome što je košarkaška država. Svi vole košarku. Imamo veliki uspeh, razumeš? Da. I bukvalno su uvek, ajde malo se danas to zatajilo, ali uvek su basketaški tereni bili puni. Uvek ćeš videti decu koja igraju košarku i uvek je košarka bila na prvom mjestu po pitanju sporta. Kad pričamo o tim uspesima i o svemu, razumeš? I kad sam ja pokušavao da dođem do ljudi, prihvatali su me na keca. Jer odmah sam krenuo sa jakima, imao sam tu sreću. Prvo je bio aj mali Stanoje, razumeš, iz Montevideo. Aha. Tu su kasnije odmah. Uzmeš, imaš Radojičića, glumca koji je A klasa, Viktora Savića koji je A klasa. Preko njih upoznaš ove. Do tada sam već poznavao sve repere, razumeš. Pa snimiš s ovim, pa s onim, pa preko njih se povežeš s ovima, s onima. Tako da, koliko je bilo teško toko u početku nije, jer ipak sam imao neka jaka poznanstva. Razumeš? Da. I to me je poguralo sa tim serijalom, zato što od samog starta taj serijal i dan danas, s kim god da snimam, jako dobro prolazi, jer svi vole da gledaju mene i uvek najtraženije pitanje je triki, ajde si jedan na jedan, snima jedan na jedan, kad će jedan na jedan, tako da svi to vole i uvek ću snimati ono, te jedan na jedan klipove i taj serijal, zato što mi je stvarno jako drago. A jel imaš ono, tipa neke gosti koji dođu, jel ideš prema svima ono isto, kao isto, jako, brate. Ili onako malo nekog štediš? Malo... Ne, pa znaš kako, mislim, ceo taj serijal, cela poenta, kažem ti, tog serijala je širenje te neke sportske pozitivne energije. Da. Nije meni sad, ne zovem ja, nisu tu profesionalci. Naravno, ima i košarkaša, ima i Marka Jarića, i Boriša Simanića, i Bogdana Bogdanovića,
razumeš, svih najjačih, ono, ovaj, koji su bili A klasa i od stare škole i trenutno Novak Đoković, o čemu dalje da pričamo. Ovaj, nego sa svima se zabavljam. Nisam ja onaj kalibar koji će, ja hoću te pobedim 11-0, nisam taj lik. Ponižavati ili nešto. Nisam taj lik, ja ću pokazati svoj skill, zato što ja znam da i oni to vole da vide, jer su zato i pristali da vide. Naravno. Razumeš, zato su i pristali. Dio igre, ne pričam. Tako je, dio igre i hoće i oni to da vide i da dožive, razumeš, zato što i oni mi na početku kažu, hoću da vidim sad kako ti to... Uživo. Da, zato što mi kaže, nema šanse da ćeš mi protoriti loptu kroz noge i ja mu namjerno protorim 10 puta. Samo da mu, znaš, ono, zato što ga navlačim na foru, jer to nije samo, e, ti stojiš, ja ti protorim. Jasno. Ne, moraš da ga prodrmaš da i da znaš unapred šta će on raditi da bi mu protorio i tako dalje. Tako da i njima je sam tim to zanimljivo i koliko puta se desi da igram basket, razumeš, i namjerno gledam da napravim foru da iako taj neko nije baš, razumeš, obdaren za basket, napravim foru da on da 9-10 poena i da se lomimo na kraju. Znaš, jer vole ljudi da vide to. Nije mi bitno da li ću, koliko puta sam izgubio namerno, zato što izgubit ću, brate, ono, da vide. Da, show. Upravo to show program. Nije mi poenta ko će pobediti ili izgubiti. Jasno. Poenta je, brate, da napravimo dobru emisiju, ono što bi se rekao. Koji ti što želiš? Da. Mislim, i ti ja možemo da pričamo o jednoj temi ozbiljno, mrtvi ozbiljni. I kao, e, nema prozivanja, nema ovo, znaš, ono, da se ti ne bi uvredio ili ja. Alo, bre, došao sam ovdje da se zezamo, da družimo, da se družimo, da pričamo, brate, ko da smo... Pa ne, pa real talk, brate, naravno, ali mora biti taj sarkazam malo, to bockanje. Mislim, brate, tu kad blejiš, pa ne postoji priča ono da se ne podbadaš, ono sa drugarima i razumeš, pogotovo kad igraš s one ili te priče. Ma jasno, ali, brate, sve je to tako dio, da na dio tome sporta. Jeste, tako da na tome se bazira taj serijal, razumeš. Ko ti je bio najteži protivnik? Najteži protivnik... Ne. A ne ono kao pustio samo, nego... Ne. Marko Jarić. Da, Marko Jarić. Zato što ja, Marko Jarić i general sam rekao da igra. Stvarno. Jer protiv košarkaša njima kažem, igraj stvarno. Hoću sad, zato što si ti A klasa, ošuri me, brate, ako možeš. Da, ja sam sebe... Pazi, ošurio me lik. Ja sam rekao, ja ću igrati, razumeš? Ja ću igrati kako ja znam, ti igre kako ti znaš. Ošorio me lik. Zato što ipak je NBA kalibar. Ti nema šta tražiš s NBA kalibrom. Ali hoću da igram to jer ljudi to vole. I ja to volim, razumeš. Bio tu i Ratko Varda, naravno, i on je as koji je igrao sa Michael Jordanom, brate, u timu u Washingtonu. Ono. Ujebate. Da, tako da baš sam ga ispitivao ono, za Jordana, kažem. Da. Šta a to je bilo, to su već bili ono izdisali. Ma brate, ne, je... sada sedim pored Jordana ovdje, rekao bi, brate, bleju se sa Jordanom, u bilo kakvom momentu. Ne, jasno, ali pričamo samo o igri, već je bio ono, mislim, malo... Naravno, ali i tad je kidao, brate, u Washingtonu, ono, tako da to je bio ono jači comeback nego u Bullse kad se vratio. Da, ono, da. A nije. Ne, ali po pitanju šoka, razumeš, ko je tad očekivao da se Jordan vrati. Da, i još ne, i u Washingtonu. Za to je pričam, za to je pričam. I to je, ali imao je udio u klubu, tako? Bio je nešto... Ne znam, znači, te stvari ne znam, ali ovaj, bio je... Brate, igru si s Jordanom, znaš ono. Jebeno. Igru si s Jordanom. Ja sad, ja da igram basket sa Jordanom, da šutnem na koš sa Jordanom, ja bih rekao... Na dok on prelazi, brate, ona iza, Buras. Ona ide... Da, ja namjerno bih mu dodao loptu da mi on vrati koju asistenciju da položim, brate. Da. Jordan mi dao asistenciju, brate, iz auta, znaš ono, mam. Iz auta, da kroz prozor, ono. Pa valjda se njemu to prizna iz auta. Da. Znaš, njemu ne smiješ i da sudiš. Ali iz auta kao iz auta, nego iz kola. Da, može i tako iz auta, brate. Iz auta, brate. Ne kanta, brate, lik. E, vi me naši mene zajebavate. Simona. Da nije rodila. I jedino burke se bojiš. Da nije rodila. Nije. Da, rekao je da se full boji burke. Burke ja se bojim, brate, ipak je on difovac, brate. A da, to je on zna anatomiju, brate, ja ne znam. To je ta zdrava... On zna te delove tela, razumeš, koji mogu da mi stradaju u nekim prljavim duelima. Kad muđem u duel, on mi pukne paralizu s kolenom, tu gde pucam miš. Tako jedino možda me pobedi, znaš.
A gle, ne znam sad, gle, moraš ga tu u ovu kameru baš... Ne sam da ga gledam u oči. Neću da ga gledam u oči, brate, shvatit ću to ozbiljno. Vi raperi shvatate to ozbiljno kad vas neko gleda. Ne sam ni njega da gledam u oči, brate, mogu... A dobro, ne, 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 njega... Ne. Gledat ću u ovu kameru, brate, njegovu je. Da, da, evo, ja gledam u ovu kameru isto, sad mi onda se gledam u oči ili kako ide? Ne znam, brate, ne, da, da, meni je temu, brate. Komplikovano. Meni je temu, brate, da ne uđem u taj beef moment. Da, da, imaš pravo. Okej, kad su... Venezuela zatvor, brate. Kad su u napetim temama, da, Venezuela zatvor. Buraz. Ulazimo. Pazi, imali smo... Svaki dan smo imali utakmice. Svaki dan. I bukvalno smo igrali po favelama. Da, bili smo u srž favele. Da ne može da uđe niko. Ni predsjednik. I bili smo i kod predsjednika. Blejali sa predsjednikom, brate, Venezuela. Mislio sam, u momentu kad je u Venezueli bila kampanja No Trump. Buraz. Ja dolazim na rizik. A nema letovi iz Amerike za Venezuelu gde su igrači iz Amerike. Ja ne znam kako su oni stigli za Venezuelu. Znači, nije postala. Trump ukinuo sve letove. Namerno. Malte ne rat izbio. Malte ne. Mi idemo, brate, igramo svetsku turneju u Venezueli za vreme takve kampanje brutalne da nije nam bilo svajano. I sad, mi, brate, ja nikad ne zbore slećem. I sad oni me vozaju tim autobusom po Venezueli dok nismo otišli u Caracas, znaš, dok me nismo smestili u ovaj hotel i tako dalje. I pričaju mi kao, ne znamo kako će doći ovi ostali iz Amerike, brate. Rekao, što? Pa nema laptopa, brate, Trump je sve ukinuo, brate, tako da ne znamo da li se turnir održati. Ja, gotov. Rekao, sad će da me prodaju tamo u Belo Roblje. Tranđa ću postati. Mislim, naša. Otkud znam, brate, neću vidjeti ne više znam, nikog, već da, ono... Par ideja si imao, pa, da. Pa, Buraz, sam si prpati, jebote, ne poznaš nikog. Naravno, brate, sam si došao, sam. I ono, billboardi, brate, Trumpova glava i ono, X precrtano. U, jeben. Buraz! Mater, Buraz. Znaš, koliko je bilo jebeno, ne mogu ti opišem. I dolaze ovi ludaci, ja, meni je lakše. Lakše, da. Buraz, svi ćemo biti tranđe. Ma, brate, oni će svakako, sam da ne bi metak u čalo, oni su Amerikanci, ja nisam, ja sam Srbin, brate, ja nemam sa njima ništa. Znaš, meni je bilo bitno, samo da stignem na aerodrom ako treba da bežim nazad. Razumeš? Kužim. I onda, brate, u pola turnira, u pol meseca, posle dve nedelje, pošto smo bili smo atrakcija u tom momentu, jer u toliko sranja koliko se dešavalo u tom momentu u Venezueli, mi smo bili jedina svetla tačka. Razumeš? A tamo je teška beda i sirotinja, brate. Tamo ljudi žive na $15 mesečno. Ujeba. Niko nema, brate. Patike su im, brate, ono nabijene flaše sa vezanim, ono nekim učkorima, razumeš? Samo da im stoje dole, da imaju našta da gaze. Da nisu bosi, ono, da. Mi smo bili u hotelu. Gde je bio put, tu je bio hotel, ovde je bio put i ovde je bila prodavnica. Ono preko puta hotela. Mi smo morali da cijemo obezbeđenje, da idemo sa obezbeđenjem preko puta u prodavnicu, da nas ne bi neko ubio. Jer smo bili stranci sa imenom i odmah to ovima, razumeš, lokalcima, ludira, da, imaju pare. Meta je bilo. A oni su nam rekli da lokalci, koliko god teško žive, spremni su, ako znaju da imaš $10 u džepu, da te ubiju. I to do te mjere, brate. Da, do te mere. Buraz, ti ne znaš šta smo mi sve tamo videli. Ti ne znaš kako smo i face videli. I onda na sve to idemo da igramo u zatvor. To je jedna od utakmica bila. Gde su nam prvo, kad smo putovali smo 1-2 sata, to je jedna od najozloglašenijih zatvora inače, i raspitao sam se kasnije, ima jedan Srbin tamo. Jedan Srbin se tamo nalazi, nemam pojma. Ni da sam ja tu, ni da dolazim, pitanje i ko je i gde i šta je. Koliko god sam želeo kasnije da dođem do njega, čisto da vidim ko je. I nisam uspeo. No, nebitno. Pričao je nam 10-15 minuta pre nego što smo stigli u zatvor, ohrabruju nas. Buraz. I ohrabruje nas basketaš koji je u tom momentu bio najpoznatiji, to je Bon Collector. Mm-hmm. On je ubica, brate. On je lomio NBA igračima, razumeš, zglobove. Jedan najjači basketaški hermen. Pošto on bio u zatvoru, razumeš? Mislim, ono,
radio je sa Gudrom, šta je već prodavao, klinačke, ono, krak i te stvari, ono što rade u Americi, tako je, u Americi. I ovaj, za to je našto ovaj, ležao sitno. I u svakom slučaju, on se usro koliko je bilo zajebano ići u venecijalanski zatvor. Razumeš? I sad ulazimo, hvala prijatelj, prva metalna vrata, ono, rengen za oružje tamo, dajemo im pasoše, druga metalna vrata, i onda, show, film, favele. Znači, prolazimo ovako tunel, a nema policije, samo upravnik zatvora, taj koji nas zvao lik, koji je organizovao ceo turnir, koji je generalno organizator i vođa toga, i mi košarka, basketaši. Sve što imamo, preslučimo se u autobusu. Sve ostavljamo. Telefone, kamere, ništa. Tu sam popizdeo, jer sam želeo da snimam sve živo, ali reći ću na kraju. I nisam uspeo zato što morali smo sve da ostavimo unutra, ne daj Bože, nestalo bi. Nema policije, nema ničega. Ti šetaš, pored tebe, ble, brate, zatvorenici. Ja tebi nemam... Ja, to su face koje ne vidiš ni u filmovima, jer to su real... Talk face, razumeš? Mm. Real life face, ono koje su stvarno imali ono situaciju u životu, ne daj Bože, razumeš, po kome se filmovi pravi i pišu. Stoje i gledaju, ali znaš kako gledaju? Rezervisano. Ti si došao sad kod njih, mi prolazimo, tresemo se, ono, ubiću te faca, tako te gledaju. Neko ono, brate, nema u ovom jednom iščupano obraz, ono, ide se zubi, jedno metak prošao kroz ruke, noge, tela, sve vidiš ožiljke. Znači, ono, šavovi, ne mogu ti opišem. Znači, jako strašno. I onda, kako smo išli tim jednim prolazom, skrenuli desno. Pijaca. Jedno 50, 100 metara možda pijace. I, kako se zove, tezge sa leve i desne strane kuda idemo. I svašta je bilo. Povrće, voće, razni neki predmeti koji su oni pravili u zatvoru kako bi prodavali, kako bi zarađivali cash kasnije, razumeš, treba im za ovo, za ono. Pića, alkohol, na oni prave, brate, razumeš, oni prave. I na kraju, slušaj, 4 tezge na kraju sa svim vrstama droge. U zatvor. U zatvor. I onda ulazimo na teren, okružen, pokažu ti sliku kasnije. Može ovaj. Okružen, brate, kao favela, gde ljudi sede skroz gore, na spratu, dole, svi sede, a stoje, ovi dole što nas čekaju, stoje bukvalno u liniji sa terenom. I ti trebaš da igraš basket. Ti trebaš da odeš out, udrš u njih. Otkud, znaš, da li će te neko, razumeš, izaći i nabusti nož. Sve opcije su. Jer rekli su nam, kada padne mrak, možeš da nestaneš ovde. Buraz, ti sa tim rečima trebaš da igraš sad. Da, mislim. A teren, ulazimo na teren, u centru Golden State Warriorsi logo. Logo. I njihovi dresovi, Warriorsi. Pazi, u zatvoru, najbolji basketaši, Warriorsi. I igramo 5-5. I dok nismo krenuli, i dok svako od nas nije bar po jednom provukao jednom zatvoreniku loptu kroz noge, ne. I dok nismo krenuli da dobijamo ovacije od tih zatvorenika koji su gledali, o, naš zajebavaju ove, i dok nismo videli osmeh na licima tih zatvorenika protiv kojih smo igrali, usrali smo se, a posle toga igrali smo kod đavoli. Tu smo se ohrabrili, tu smo dobili to samopouzdanje, razumeš? Kad smo videli na osmehe, na licu. Ali reakcije, to sve je bilo dobro, ono. To ti ono, kažem, kad su krenule te pozitivne reakcije, tu smo krenuli, dobijamo samopouzdanje, brate. I onda smo krenuli, randaljka. Samo što smo izdržali, brate, 3/4, jer na trećoj krenuo da pada mrak. I rekli smo, moramo da idemo. A što najjače, ja sam na kraju, izrazio sam želju, ja moram još da pokažem skill freestyla, zato što znam da će njima to biti, buraz, njima je to taj dan. Oni će ga pamtiti do kraja života. Da, brate. Do kraja života. I onda sam ja na kraju izveo, još na sredini terena, svi zatvorenici me okružili, ja na centru, u onom krugu, brate. A ono, 3-4 hiljade zatvorenika oko mene, ne mogu ti opišem situaciju. I pa sad, izvodim sve to, svi vrište, i na kraju, brate, zovem jednog burazera, kojeg sam zapazio još na početku, bez noge. A jebam. Buraz, bez noge na štakama ide, i ja ga zovem, da mu stavim hemijsku usta, da mu zvrtim loptu, brate, i da bude i on, ono,
highlight momenta da doživim. Inače, on je u obračunu mafije klanova doživao da ga je neko sačmarom roknuo i iscepao celu nogu, da su morali da mu amputiraju. Ali je on ubio nekog lika u tom momentu. Znaš, sad sam te pitan zašto je u zatvoru. Buras. Ne, da. I što najgore, igrao je jedan klinac protiv nas, koga smo kasnije uzeli, da bude sa nama u timu, koji je dobio doživotno. Jer je ubio nekog, inače je 18 godina imao, ili 17, tako nešto, kad je izvršio ubistvo. I toliko je dobar košarkaš, da smo ga jednostavno uzeli da bude sa nama u hotelu. I on je plakao koliko je bio srećan. I na kraju sam mu ja dao moj dres, da ima za uspomenu, kad odu u zatvor, a on je meni dao njegov, brate. I imam taj njegov dres iz zatvora, brate, kući, koji je on nosio, koji mi je dao. I to mi je, brate, toliko jako uspomeno da to... Ma, ima mislim, jako, ono, jako težno. Cijela ova priča je zapravo ono... Tako da, baš su bili ono momenti u Venecueli i tamo sam dočekao i svoj rođendan, ono, tako bra. Tako da, ono, baš highlight moment mog života, ono je bukvalno tamo Venecuela, da, tako da... Tako da, i posle toga, to ti kažem, to je bio taj neki moj san, razumeš, koji sam živeo i doživeo. Sad se borim i zalažem najviše da tim klincima novim, razumeš, koji ne znaju gde udaraju, koji se tek pronalaze, da ih motivišem da se bave prvenstveno košarkom, ali generalno objektivno sportom. Da. I da tu pronalaze sebe, razumeš, kako u tom sportu, tako i društvo koje je iz sporta. Razumeš? Jer ja znam kako je meni bilo sa mojim drugarima sa kojima sam trenirao košarku, igrao. Mi smo bili svi najbolji drugari koja je na porodica. Da, i oni su mi značili mnogo i znam da nisu bili problematični. Razumeš? Tako da, ka tome sad težim. Odlično. Kako god kreneš, Buras, drago mi je da si zvukao tamo i da si čitao i u jednom komadu živi zdravo, kako bi se rekao. Ali dobro iskustvo, jel? U Buras. Na kraju dana. To, i ti ćeš pamtiti to do kraja života, sigurno. No dobro, ima si dosta tih fakata do kraja života pamti momenata. Da, jedan od ovih radiš ili si radio ili pojasni mi, prosvjetli mi situaciju sa World Star Hip Hopom. Da, brate. Šta je ono, jedno vrijeme također bio baš ono monument hip hopa, ono, jeste. Ako si na World Staru, uspio si. Da, znaš, brate, ono. Da, jeste, mislim, pa znaš kako, mislim, sve si rekao za World Star, kakav je to pre svega label, ono, pošto stvarno nema repera koji nije snimao za World Star i izbacivo nešto. Ovaj. To je biti platforma bila neka. Jeste, da, ali da li to postao label ili šta već? Ja, znam da su tu... label bio. Znam da su tu uglavnom ti freestyle momenti, ali snimali su, snimaju oni i pesme, ono, vidio sam da je snimaju i pesme sa raznim, ovaj... što bi se rekao reperima. Kako snimaju oni? Ne snimaju oni, nego oni pa, samo... Kao produkcija, star hip-hopa. Ne bih rekao. Jer imaju, ne znam. Ne, ja mislim da je to platforma na kojoj artisti plate, znam da su jedni plaćaju ovi jači, vjerojatno ne, da ih se objavi tamo. Moguće. Na tom, ono, portalu. Nisam toliko u repu da bi znao, ali sam dovoljno reper po tome što sam bio. Ne, u svakom slučaju... Po tome si već reper od svih nas, brate. Šalim se, ali u svakom slučaju, pa sasvim slučajno se desilo, oni su mi iscimali, imao sam neki video sa zapaljenom loptom, gde sam radio trikove sa zapaljenom loptom i na kraju položio na koš. Niko do tada nije to bio uradio i stvarno je otišlo viralo. Odšlo je virali na Face i na Face. Baš izgorilo. Da, baš izgorilo. Lopta izgorilo. Ta lopta, da. A ja sam teo da predstavim taj moment u NBA-u. Igri su je verovatno NBA Jam, ono kad uradiš... Jesam, kako kad ne. Uradiš par dobrih napada, tako da, je. Kad uradiš par dobrih napada i onda si on fire i onda sam to želeo in real bravo, life. Bravo, Ivota, bravo. Da dočaram taj moment koliko god sam... Nisam razmišljao posledicama, ali mogao sam da nastradam zato što ovaj... radio sam se po propisima, izduvao sam malo loptu, imao sam rukavice, pokosio sam ih da ne bi vatilo, da ne bi dobio neku boleštinu. Razumeš od te gume i svega i lopta moralno bude malo izduvana zato što od te toplote i pritiska bi, znaš, raste jednostavno, naduvava se. A ja sam tek iz petog paljenja uspeo da izvedem sve savršeno. Zato što prvi put kad se upali lopta i kad ju uhvatim, plamen je do ovde. Ja, brate, prvo je hvatam i radim crossover, meni vatra ovako preko face. Razumeš? Znaš ti, koji je to strah? Ja sam preko toga morao da pređem. Ja znam da sam oprljio sve, brate, i obrve i kosu. Da, malo, mislim, ono, ali smrdeo sam ono na oprljeno, naš ko svinja. Ali u svakom slučaju, da, to je nenormalno je prošlo i prva konekcija mi je bila
koji su mi iscimali za, da mi kupe taj video. Jebro star hip-hop. Da, i onda su kupili oni taj video. Dali mi neku siću normalno. Ništa strašno. Ništa strašno, neki 200 dolara. Ono su mi dali. Samo? Da, ja sam vidio to više. Ne. Uzeli su mi 200 dolara i to je bilo to. Oni kako su to okačili, to je eksplodiralo. To je došlo i do toga da i Nas mi baci respekt, i Redman, i Quavo, sad ću ti reći, Uncle Murda me okačio, Pete Rock me okačio. Da, brate. I stvarno do mnogih došlo, ko zna ko je sve to video, ali baš zbog te viralnosti sa same te platforme, Burostar je meni poslao onda mail, poruku, šta već, i htjeli su da ostanu u kontaktu sa mnom, da sve što stvaram i radim, što smatram da može da prođe jako dobro, jer su ispratili moj profil, su me rekli da im šaljem i da hoće da me promovišu i da me plasiraju svaki put kad imam nešto. Tako da sam povezan sa njima i ovo je možda jedno četvrti, peti put da su me kačili. Ono. Bolesno. Da, tako da to mi je ono... To je fakat big deal, evo to ono... Bura, za evo, ovaj posljednji video što su me okačili za jedan dan 6 miliona. Mislim, razumeš... A ti kako si dobro? A vi kako te? Daj mi tu Kajlo, brate, bolje meni može. Da daš nego... Bolje da bude da na televiziji. Bolje ja da nosim Kajlo nego ona. Aj sad skini to, grovi. Šali se, tako da to mi je jako značajno bilo, zato što preko World Stara sam se povezio sa ostalim platformama, razumeš? Gde su mi ostale jake američke platforme, mimo hip-hop platforme, zapratile, kontaktirale, gde sam bio i u Dime magazinu, jedan od najčitanijih košarkaških magazina u ono vreme, gde sam bio na naslovnoj strani pored Kobija i Wade i Lebrona, razumeš? I tako je Hot Sauce. Ko Wade i ovi nebitni, brate. Mimo trikija, brate. I slušaj, i tako je Hot Sauce došao do mene, taj basketaš na kog sam se ugledao ceo život, preko Dime magazina, zato što je naslov u Dime magazinu bio, imam čak i print screen toga i sad čuvam, zato što ne postoji više ta forma toga. Pisali su Tricky Serbian Hot Sauce, znaš, i stavili su video gde bukvalno radim sve te neke stvari, fore i tako dalje. Gde me je kasnije Hot Sauce preko MySpace-a kontaktirao, tu smo se povezali. I brate... Sve su velike stvari preko MySpace-a. Buraz, zove današnje klinice. Da, koji ne znaju, znači, ne znaju, buraz, da. Buraz, to vam je, znači, ne mogu im da vam otpišem. Baš. Oni su tad pišali u gaći, jer su bili ćale, to je jajima. Jer se nisu ni rodili, pa da, to. Da, doslovno. Da smo se tu čuli i tu nam je bilo to neko prvo kuckanje, gde me on usmeravao kasnije na čemu da poradim, šta da ispravim, šta da dodam i tako dalje. Tako da sam mu zahvalan za sve te savete i hajde kažem, tutorijale koji su me omogućili da imam sad još mekši taj i jači taj flow, da izgleda sve još elegantnije. Znaš. Show. Je li sad u planu neka... I... U planu je sledeće godine Amerika. Plano je sledeće godine Amerika, preuzeti to tržište. Plano je, pa da, zato što sam povezan sa većinom tih, sa profesorom koji je trenutno najpopularniji košarkaš, to je basketaš, izvini, Zen Vana. On je jedini belac koji je opstao, on je, ne znam da li si upućen u to, on je lik koji je bio maskiran u Spider-mana i igrao basket. Da. Pošto ljudi po tome ga najviše pamte, napravio viralan serijal. I povezan sam sa... svim tim basketašima, ali to ne samo mi je još da dođem tamo. A imat ću ovu priliku sad koju moram da iskoristim, da idem za Atlantu i Miami i da pre svega pravim neke NBA stvari. Razumeš, neću tačno pričam o čemu se radi, vidjet ću se. Ali u isto vreme da ubijem dve muvi jednim udarcem, zato što je Hot Sauce u Atlanti i to mi je čak i značajnije nego ovo, zato što ću se više posvetiti tom čoveku, nego projektu. Kužim, u jednu ruku i mentor nekakav nešto. Buraz, da, otac da, drugi je, bote, naš, a ne, mislim, pa pazi, da mi nije njega, ne bi niti ja sad ovdje sedeli. Da, da, da. Znači, da, da. Ima... Kužim, da, da. Bukvalno mi je otac, ono, košarkaški. Mislim, to mi je, ono, lijepo je čut, ono, da. Čovjeku daš cvijeće, kak bi se reklo. Jasno, to je fakat, znaš, ono, neći... Zaslužuje, brate, to cvijeće, neći uspjeh.
naš kredit. Pre svega, da, moram da kažem da mi je taj čovek, sad ti zamisli da ti Snoop Dogg pošalje, brate, njegov mikrofon, onaj Dave, da, Snoop Dogg, da, ali sa Up and Smoke tura, brate. Da. Taj mikrofon, da ti on pošalje i da ti se potpiše to my guy Khan from Snoop Dogg. Meni je Hot Sauce prošle godine poslao njegov dres iz 2004. godine Game Worn, kad je bio najpopularniji, sa potpisom, kako se zove, i to ono, 3XL, pošto on je ko ja, visine, ne. Ali tad je bilo naš, ono, Biggie, sve se nosilo široko. To my guy, Tricky from Hot Sauce. Znači, isto ime sam video to. To mi je ono, ko da sam osvojio olimpijadu i dobio zlatnu medalju, evo ti. Legende. To mi je to, razumeš? Imam legende, njegov dres, taj dres je jedan, on ga je nosio samo i nije ga u tom momentu, kad je završio utakmicu, bacio nekom fanu. Zadržao je, brate, I evo, sad se desilo da mi pošalje i da mi on da taj respekt koji ja njemu sad treba da vratim, ono, za sve. Tako da, Bože. Car je, ispao sam, jako, nije me razočarao, znaš, ono, imaš te momente kada upoznaš neke ljude koje si gotivio kao klinac, ugledao se na njih, lupam u repu, ili sad po pitanju tebe, razumeš, tvoje priče, gde se razočaraš u ljude kada ih upoznaš. Nemoj upoznati dole, ne, to je... To je jako zajebano, brate, ali ja, eto, upoznao sam čovjek, nije me razočarao. Još više ga sa gotivim i cenim, zato što je ispod čovjek, znaš. Odlično, mislim, super da je tako, ne? Da. Da nije ovaj drugi scenarij. Ajde da se malo taknemo sad kad si već spomenuo i ono, big deal, ne, World Star Hip Hop i malo si onda i hip hop i to, dosta si povezan sa glazbom kao ono. Kako ne? Mislim i ono, sad si već neko vrijeme i u BG-u i dijete si duže tog vreme, cijelog ovog. Tako je. I to, šta sa hip hopom, kog bi izdvojio, kog slušaš, kog cijeniš, s kim surađuješ, možda neki videi i nešto? Sarađujem, maltene, igrao sam sa mnogim raperima basket, razumeš. Kog bi izdvojio od repera da je najbolji košarkaš? Mikri, definitivno. Ozbiljno? Da, brate. Mikri, evo, to je moj brat. Evo, ovaj me izaziva Jana. To je moj brat. Ne, Mikri, zato što on je i dan danas igra košarku. Na. Svi misle, ono, mislim, znate i sami šta prti BG repo i o čemu repo i po čemu su poznati. Ipak su ono, ove, tvrdi su po pitanju svega. Ali Mikri je takav sportista da vi ne biste verovali, jer on i trči, ide u teretanu, vozi bajs, pegla basket, igra biznis ligu, 5 na 5. Tako da, ozbiljan je. Svaka čast je. I dalje možeš da zakuca. Iako mi kuka da ga bole leđa, ali zato što je mator ko konj, brate. Sad će me ubiti kad me vidi sutra, brate, ali... Tako da i stvarno je u košarci 24/7, mislim, se aktivno i družim. On mi je jedan od najboljih ortaka, slobno mogu tako da kažem. Tako da, eto ti toliko koliko je basket i rap povezan. Naravno, pa to je... Do duše, ajde, kažem, Grue je isto bio korektan basketaš, s njim sam igrao možda i najviše baskete. Izzy je nekada bio dobar basketaš. On je visok, jel da? Ko? Izzy. Tu je moja visina. Ne, krivo, ja sam zamijenio sa Ice-om. Da, Ice je 2 metra, da, Ice, ali nisam s njim eto igrao, nisam imao tu čast da igram s njim. Da, ali u svakom slučaju, Bigru. Bigru pa je kratak, Grubije. E pa Grubije možda, Grubi i Mikri su najbolji basketaši, eto tako da kažem. Pošto oni su i trenirali do duša zajedno i ajde kažem, Grubije sin Mikrijev. Po pitanju i rapa i svega, tako da on smeđa. A šta, baš ćeš onoga zanemarit Burkija ili šta, baš ćeš ga preskočiti? Pa si rekao u Srbiji, brate, si rekao srpske repere, brate. Rekao sam, ne, nisam rekao srpski. Jo, rekao? Rekao sam hip-hop. Brate, Burki je najjači od svih. Duvajte ga svi, ko god ne zna ko je Burki, nije reper, brate. A jel stvarno misliš da je toliko Burki? Dobro? Burki? Jer ja mislim, nisam nikad Burki, brate, da je Burki da je došao pred 15 godina. Dobro. Da igra sa svima, u bilo koje doba, u bilo koje doba prime time-a tog nekog, ajde kažem, repera koji igra basket, radio bi im to isto što im ja radim sad, tako da... Bukvalno, znači, Burkija sam morao da ostavim, on mi je specifičan, brate, tip. On mi je bukvalno total package, jer on je ono što bih ja voleo da postoji kod nas. Da voli ono što ja radim, i da radi rap, oni kakav ja volim. Mm. E, on je taj paket.
Jebeno. I brate, i flow, i delivery, sve. A da je... Bitovi, brate, Kulidovi, mislim, generalno... Ma ima sad tu i sa flow. Ne, a on mi je neki Jay Dilla fazom, brate, čoveka koji voli te njegove bitove, taj ti bitove. Je, ja, to... ja otkidam, na, ja volim, imam, brate, mix Jay Dillinih bitova. Ovaj, Q-tipovih i raznih, brate, ono, tih old schoolera. Generalno volim New York, pogotovo Jay Dillu, brate, slušam ga svaki dan, ono, ovaj, puštam njegove bitove svaki dan. I MF Dooma, brate, obožavam, razumeš, to su... Mislim da je Jay Dilla iz Chicago, ja mislim. Ali, brate, on New York... Detroit, ali, bravo, čekaj, bravo. Da nije on u New Yorku, ono, napravio priču, ili šta već? A možda je, da. Moguće, dobro, sve okej, okay, idemo možda na... Možda je, da je, idemo da, na da. Prima onda i njegove bitove, ono, obožavam, tako da... Izvuka, nisam toliki raper da znam toliko detalje. Dobro, gle, pa onda ćemo... Mislim, ja sam za da se napravi neki turnir između tih repera koji se mogu kretat. E, ja, to je bilo jako gotovo, brate. To je bilo bolje. Ja sam čak i predlagao reperima, yes, brate, ja. Da prave turnire. Brate, pravite turnire. Kako bi bilo da jaje da se nađe oni koji se ne vole, ono, i da igraju basket. To je bilo jebeno. To bi stvarno bilo jebeno. Ali bilo bi super, brate. Mislim... I čak da se, i baš to što si sad naveo oko primjer, da se napravi, a ono, svi koji se ne volite, imate bif, ajmo to riješiti košarkom, ono. Brate, ajmo riješiti to, ne mora ono... samo ring, znaš, ono, da, svi da, se tukli, da, brate, ne mora stučiti. Ajmo, ono, peace tournament, tako je, gdje napravimo tako. I ono, ko izgubi, taj se ispriča, da, ruku, pruži sve, brate, u redu. Brate, fair ono, play, ono, pobedi ga, ko je bolje, neka pobedi, brate, to je to, ono, mislim, ali da, u svakom slučaju, svak slučaj, ti bifovi, znači, ne volim to, ali dobro, aj, to je sastavni dao svega. A je, da. I svakog, je. Svake delatnosti, ajde da kažem. Ali pogotovo što... hip-hopa, ne, jasne, to je baš ono... Brate, veliki... mnogi su izgradili karijere na bifovima i disovima. Ali doslovno, da, baš doslovno. Jasno, mislim, pratio sam ja cijele priče preko ovog Noizija i Atlante i Chicago i svega, mislim, gledao sam nešto što da... Zanima me to, znaš, ono, volim to da gledam. Je, pa jako je, ono, catchy, znaš, da držite, jeste, ono... moraš da pogledaš, moraš, ono, hoćeš još. Jednostavno, ljudski mozak odaj je programiran da se te ljudsko neslaganje, da te obuzme pažnju. Moraš, ono... pa mislim, naravno, i na ulici da vidiš da se neka budala potuče, svi će se okrenuti, razumeš, to je to. To ja pričam koliko stavno. Svi će se okrenuti da vide kako se tuku dve budale. Da. A igraju nogomet, igraju košarku, samo će proći ljudi. Da, bre, pa je šta šutirati tu loptu, jebote. Razbit ćete prozor. Može tiše malo. Razbit ćete prozor, oni stuku, ju, vidi ono, brate. Da, da idemo. Zove na vidu. Da, brate, snimam, znaš, ajmo pregledi na tuču, dve budale, ne znam ni ko su. E, jedna samo ovoga... prigodna, znaš kada je u Americi, ono, kad se tuku i to onda snime, onda World Star! Bukvalno, brate, znači, krajnje viral, da, brate, sad će da ga ripa, da, to je to. To je ono, doslovno... To je postao mim, jasno, to je postao mim, jasno. No, dobro, okej, podržavamo ovu priču turnira, ako će se išta... Kaunta sin, uključujem. Ajmo, reperi, naći će se sponzori, bit će para, brate. Pošto je to najveća frka uvijek bila, ono, da, tako da, šalim sad. Da, sad ćemo riješiti, ali razumijem. Isto tako, primijetio sam da si veliki, kako bi se rekao, ljubitelj tenisica. Da, uf. Sneakerhead. Lupit ću te odmah u glavu, koji ti je najbolji model tenisica ikad u povijesti? Concord Jordan 11-ice. Bravo. Blizu si. Blizu si, brate. Blizu. I moto sam ih 7 godina, brate. Ozbiljno? Da, moto sam ih 7 godina i ovaj, drugar jedan iz Bosne mi je našao konekciju gde sam iz Hrvatske od lika jedan kupio, brate, ovaj, patike Jordan 11-ice. Tako da to mi je bilo ono baš zlatna ribica. Ovaj. Tako da, dobro, ovo sam uklopio uz outfit. Ono, bomba se. Ja, po ulasku sam skužio... Bijelo, sivo, sa detaljima naranđasti. Duragi to. Znači, dečko je. Čovjek zna šta radi, ne. To se uvijek cijeni. To je uvijek... Ja, nije da obraćam toliko pažnje, ali... Prirodno sad već dolazi. Jednostavno, ruka nije, sama u ormar. Bukvalno, vani, brate, da, bukvalno tako. Ne volim, na primjer, da preterujem. I čak i na proslave idem, brate, s duragom na glavi. Ozbiljno. Ali ono, odijelo, ovo, ono... Znaš, bućiš... Buraz, jel treba ti pokažem na svadbi? Da. Frak. Svoj svadbi. Slušaj, da. Slušaj ovo! Pokaži se sliku. Dobro, vezi. Frak! Znači, košulja, pantalone i džabna dvanestica. Crno-bele. Buraz. Znaš kakav sam? A čekaj, si dureg ima? Nisam, brate, ali sam imao Jordanke. Jordan. Tu sam bar bio normalan. Ali imao sam situacije, brate. Znaš. Mogu misliti. Ali znaš koliko je to gotovno meni, na primjer, ispadne, zato što opet... ljudi to prihvate... Zato što, zbog tog samog imidža,
imao postojanja. Da, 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 da. Tako da... Doslovno dio tebe već, ono... Tako je, tako je. Da obučiš cipel, vjerojatno bi čudno bilo. To mi je kosa, brate, ljudi me zazuju, ono, to mi je kosa, naša, ono, to mi je kosa, ali... Ne znam, to je ono, brate, ko što... Lupam, Mushroom, ona ima ono svoje, razumiješ, ko što Devito nosi ono svoju masku, ko što... Nekako izgradiš imidž kroz to i jednostavno... Uvijek ćeš biti prepoznatljiv kad se izdvajaš po nečemu od drugih, ono, tako da... Možda to je jeste bitan faktor ovaj u karijeri, to je... Sigurno. Razumeš da izgradiš koji i Daft Punk, brate, kad ih je ko video, koliko god, ajde, možeš da ih pronađeš, naravno, na internetu kako oni izgledaju, ali... Oni priča se o njima baš zbog tog momenta, bez obzira što su opet kidači, ono, elektronske muzike. Je, jasno. Kreći sam da se ne dovežem. Toliko sam navikao na njega sa ovim duregovima i onda objavi frajer fotku s kosom, ja glavno rekao ne ovo. Ja mislim da te nikad, šok, je, ono, nikad nisam vidio šok, bez durega. Šok, baš skinut ću ti kasnije, bro, šok, da može. Me ne prepoznaš, brate. Da, ko si ti? Gdje je triki? Pobegu je, brate. To mi je alter ego, ono što bi se rekao. Je. Koliko ti kolekcija broji šuza, to mi znam. Ne znam. Ne znaš, ozbiljno. Ne znam. Ali imam, brate... Imaš od do neki broj, ono. Pa imam, brate, imam jedno 60, 70, imam možda i više, lažem, znači, ali znaš šta je fora što trošim ih brzo, imam problem oko patika, zašto kad ja radim crossover i kad radim bilo koju neku fintu, prenaglašavam je, aha, znaš, aha. I onda mi noga ide odavde i vuče me, pazi, zapazi ovaj moment, unutrašnji deo vučem po parketu. I na ovom delu, ako nema ovde ovaj džon, ovaj unutrašnji koji se presvlače ovako preko kože, ja ovde pravim rupu na koži. Malo me zaboljalo sad kad si ovo radio, iskreno. Da, brate. Ne, ali u svakom slučaju kontaš i jako puno patika trošim koje ne odgovaraju mojoj nozi. I onda te lake patike koje nemaju taj džon koji je presvučen sa ove unutrašnje strane. Puno lakše vodu, jel? Buraz. Aha. Janisove, od Janis Antetokounmpa. Aha. Teo sam da ih testiram prvi kečevi kad smo izašli. Uzeo sam ih prvi trening. Obe rupe, ko dva metka da su mi prošla. I samo sam ih dao Čaletu, brate, evo ti ovo. Zato što nešto je fora. Kroz te rupe šta ide sledeće? Noga. Čarapa i noga. I onda bi gulio kožu, brate. Da. Pravio bi žulj. Imao sam i te momente ovde sa žuljevima. Tako da, mnogo patika sam istestirao koje mi nisu pasale, razumeš, na nogu. Tako da, ali generalno imam dosta. Voliš to, mislim. I volim da nosim svoje patike. Ne volim ono da ih držim, samo da ih gledam. Da, ne. To. Nije mi to fora. Šta radiš s patikama, brate? Suludo mi je to. Pa ne, okej, razumem za one... Razumijem, ali meni... Baš bolesne kolekcionare. Da. Imaju oni svoje neke tripove, razumeš? Ko zna, možeš ih jednog dana prodati za ogromne pare, ako su neke baš retke. Vrlo vjerojatno, ali, da. To ti kažem, ali u svakom slučaju, ja sam tip koji voli da nosi patike. Isto stvar. Koliko god da su brutalne. Jordan Kečeve, Chicago, kad sam imao, brate. Nosio sam ih dok ih nisam totalno razjebo. Razumeš što ti govorim? Znači, uopšte nisam razmišljao ono zašto sam ih do jaja. I voleo sam što ih imam i voleo sam što ih nosim, brate. A ne ono sad, kao imam patike, lupam... Off-white, ono kečeve koji koštaju 3-4 hiljada evra i brate, držim ih u stalaže, ono, mislim, ko pare, ono, ne mogu da obavljati taj moment, ali jednostavno da, i volim dresove što skupljam, ali jako retke, ne NBA dresove, nego N1 mixtape dresove od N1 igrača, ovaj, koje je jako teško naći. Ali buraz, jako zajebanu kolekciju, jako. Vjerujem. Sa sve tog hot sauce-ov, taj Game Worn dress, tako da imam mnoge potpisane dresove od mnogih N1 igrača, tako da imam jako kolekciju. To je ono, jednu ruku za tebe i tvoj fah, ono, svetinje. Tako je, To je hram, ono. Da, jeste. Da, ovaj, fakat ovoga... Volim to, mislim, to mi je ono zanimanje pored toga što čime se bavim. Da, još da, ono, da. A u jednu ruku sastavni dio isto toga. Kulture i svega, ono, tako da ne bežimo toga. Tako da mi je sve jasno. Doktore, kad te... Jel imamo u rubrici Doktor Pita? Joj, čovječe, već smo došli do Doktor Pita, pa nisam se pripremio. Dobro je, brate, znači neće biti nešto teško. Ne, biće. Već se susu. Doktora zanima, s Jokićem si... Da, brate. Ispričaš taj događaj. Pa ništa, brate, imali smo neko snimanje u Somboru. To je posle njegove prve sezone u Denveru. Uh-huh. I jedan njegov drugar, koji je... igrao s njim košarku ili šta već, ovaj koji Sombora.
iscimali su me da dođem da snimam s Jokićem nešto za neku firmu u Torontu koja se nalazi, razumeš, za zdravlje, nešto, ne znam ja tačno. I ovaj, i ništa, blejali smo, brate, dva dana sam bio ovaj u Sombru, blejao s Jokićem, ono, tu smo se jako dobro upoznali, generalno smo se znali, imali smo kasnije, to jest ranije neke konekcije preko njegove ovaj, menadžerske te agencije, ovaj, kad je bilo 20 godina Beobasket, ja mislim, pošto mu se tako zove ta agencija gde on. I tu smo se upoznali, ovaj, i mogu vam reći da mi je bilo baš super zato što smo na tom terenu dok smo imali to slikanje i snimanje zezali se, prodavali jedan drugom fore, igrali jedan na jedan, brate. Znači, najjača stvar, igramo jedan na jedan. Ja provlačim Jokiću kroz noge, vraćam, opet mu provučem, stojim u burazer ovaj, sa strane, jebava ga, ju šta ti radi, alte, daš ono, alte. I ovaj po pizdi, brate, i kaže, ajde ti duđi ovamo, nemoj da me duđi ovamo, pička ti, maša, ono, šta mi sad zjebra? Malo rudilo, udilo, brate, znači. Ali, ovaj, da, imali smo, ono, igrali smo tu jedan na jedan, zajebavali smo se, bacu mu neke aliupove, učio ga da vrti loptu, učio ga, prodavao mu neke fore koje može da koristi u NBA-u, pošto on jako lucidan igrač i ima taj skill zašto je ceo život igro playa. Jednostavno mu se to znanje jako isplatilo zato što je ajde, postao centar i imao je taj skill playmakera, razumeš, i taj IQ playmakera, samo pregleda igre gde je mogo sve da vidi na terenu. Kako to da je igro playa? Pa svako dete igra playa donekle, razumeš, mislim, jednostavno ti kad si dete igraš sve pozicije. I dobro, onda vremenom krenuš da rasteš. Ali on je igrao dosta, ajde kažem, playa i imao je taj IQ razvijen, razumeš, i taj moment da je on na terenu mogao u bilo kom periodu da vidi sve šta se dešava, da predvidi šta će se desiti i zato jeste u NBA-u sada to što jeste ono, jedan od najboljih igrač zapravo, ne mogu da kažem da nije zato što jeste. Pa je MVP jeste, dve godine za redom. Dve godine za redom, onda mi je ukradena treća, data ovom žvalovom Embiidu da ne bi plakao, ali on, brate, svoju titulu i postao MVP. To mu je još gore ovom Embiidu. Jer i sam Embiid rekao da je da Jokić zaslužio to. Da. Ali Ameri ne mogu da to dozvole, da ih, da ih jedan Srbin ili ti Jugosloven ubija već tri godine, debelo dete da ih ubija. Da, onog jadnog, mučenog Lebrona, brate. Ja sam mislio da će Lebron da ode u penziju. Da. Jer ga je Jokić oduvu play-offu 4-0. I to, ozbiljnu štetu mu je naneo u glavi, verujem. Ozbiljnu štetu. Ja mislim da će LeBron to cijelog života patiti i prepričavati kako mu je jedan somborac koji, ajde kažem, kao side business gleda košarku, ubio ga 4-0 u play-off, pošto on se predstavlja Jokić. Znaš da ima taj ovaj, moment u NBA-u da je uvek hladan, da uvek hoće da ide u kući. Da. Mislim, što bi se reklo, i razumem ga, ali i razumem one ljude koji ga ne razumeju. Tako, jasno. Jer jasno. Niko ne zna kako u njegovoj koži, ali opet ne znamo ni od tih ljudi kako u njihovoj koži i čime se ti ljudi bave. Ma jasno, i s čim se susreću i da. Svako ima svoju priču i svakom je svoj posao najteži. To je tako i to će uvijek tako biti dok ne osjetiš nešto teže od toga. Jasno, da Bog da ne osjetimo. Da, tako da, to je priča s Jokićem, brate. Ma legenda! Ne vole ga ljudi zbog te reprezentacije, ali ja mogu da kažem, razumem ga opet i razumem ljude koji ga ne razumeju, ali Jokić stvarno jedna duša, brate. Jako je dobar čovjek. Ja sam stekao dojam da je stvarno... Jako je dobar čovjek i ono što mi je drago jeste što je uvek tu za decu. Da. A to je jako bitno, brate. Jako bitno. Da, vidim da ti je to ono... Buraz, jako mi je bitno. Imao sam moment u životu, to sam prepričao, taj video je i dan danas u trendingu na YouTube-u, gde sam prepričao situaciju kad sam ja bio klinac na košarkaškom kampu, gde je jedan igrač iz Crvene zvezde, ne znam ga spominjem ko je, ali su prepoznali moji drugari koji su bili tada tamo, ovaj, na kampu, na Zlatiboru, došli da ga predstave, naš ono osmi dan tamo, kao evo sad, Miki Kinđan i košarkaši iz FMP-a 12 godina, 10, 11, 12 godina, naša ono, deca, brate, došli se družimo, da se igramo, da ovaj, budemo svi zajedno. I tamo negde osmi dan, brate, došao je tamo neki profesionalac u tom vremenu iz Crvene zvezde da nam se predstavi sa nekim
trenerom, brate, koji je isto ono, high class, da, da nam pričaju kako i mi možemo da budemo, ko taj igrač, ako vredno radimo i tamo. Vamo i sad pitanje iz publike. On, a pritom taj košarkaš 2.11, 2.10 visok. Pita ga jedno dete koje stoji pored mene. Čiko, Čiko, jel možeš da zakucaš? Samo da vidimo kako to izgleda uživo. I on kaže, ne, ne mogu. Sljedeće pitanje. Meni u tom momentu došlo, u meni, da mu razvalim šamarčinu, iako sam bio dete. I svi smo se osjećali toliko glupo. Znaš, ono, osjetio sam bol. Da. Osjetio sam bol od tog deteta koji je osjetio nakon tog odgovora od tog idiota. Koji ne poštuje to što radi. I ne ceni. I nije ni svestan da je on primer deci, mentolčina. I takvi su, samo ti kažem, većina danas. Svi glume neke zvezde, svi su oni LeBron Jamesi ili u bilo kom sportu. Jasno, jasno. Uraz, hoćeš da radiš u Rudniku 24-7, da vidiš šta je kad radiš za krvavi dinar. A ne tu ideš na dva treninga, lupaš loptu, daš možda dva koša, ali sediš na klupi i primaš, brate, 300.000 godišnje. Kako ti nije sramota, brate, da jedno dete spustiš tako? Da, da. I to mi je bila lekcija, kad mi se već ukazala ova prilika da budem to što jesam. Da nikad ne budeš. Da nikad ne dođem u tu situaciju da dete spustim na taj način ili da ga odjebem ili šta već. Shvataš? Shvaćam, da. Kužim. Svaka čast za to je. Nije to svaka čast, brate. Ne, trebalo bi biti normalno. To je samo, brate, poštuj ono što imaš. Cijeni. Ceni, poštoj, budi zahvalan. Iskoristio si priliku, borio se za nešto da ti bude sutra bolje. Ali opet, za tim ide i popularnost. Kontroliši se. Ako radiš nešto dobro, pazi kako se obraćaš, pazi šta radiš. Razumeš? Ipak te neki gledaju i žele da budu isti kao ti. Žude, brate. Da budu u tvojoj koži. Ne budi kreten. Pogotovo ako si sportista. Kako može taj Novak Đoković svima da izađe u susret? Svima. Svakom na ulici da stane, da odigra basket, brate, trči tamo po ne znam ja, Luci Beog, ne znam gde je Konjarniku, gde je trčao. Stane, dete šutira na koš, on stane s njim, odigra basket. A, znaš ti šta to znači tom detetu? Shvataš ti o čemu ti ja pričam? Doživotno pamćenje. I zato je to jadan, taj Novak Đoković. Da. I zato je nezamenjiv. Za razliku od svih ovih sportista koji glume ludila, razumeš? Ali su kao umorni. Ako je neko umoran, onda je to Novak Đoković. A opet ima vremena za sve. Ne. Tako da, to treba da bude poruka za sve te sportiste koji ne izgledaju zahvalni za ono što im je Bog pružio i ono što iskoristio. Da, koji. I slažemo se s tobom. Shvataš? Ne radiš od 9 do 5. I ne mislimo samo sad nužno i na sportaše, ima tu i glazbenika i to ovo. To se, ono, naravno, to se objektivno računa za sve one koji su uspeli od hobija. Od onog što nije struka. Okay, da, kužim. Eto. I za šta ne moraš da se školuješ, osim, ajde, muzičara, ali... A dobro, da, sad. Ali generalno, razumeš što ću kažem. Razumim. Tako da poznate ličnosti ozbiljno trebaju da pripaze šta govore deci koja ih pritom vole. Jasno. Vrati im respekt. Kod jasno, da. Sigurno su i oni jedini razloga zašto si tu di jesi. Ne, to, da. Buraz, samo trebaš biti svoj. Tako. Trebaš biti svoj, ne trebaš da glumiš majmuna. Ne trebaš da glumiš nekog uzvišenog, razumeš, ko neko uzvišeno biće, ne znam ja šta. Buraz, budi prizeman, budi čovek, ne budi konj, kreten. Svašta bi im rekao. Svakojake face sam upoznao iz sveta poznatih i javnih ličnosti. Ne bi da ti pokrećem nikakvu temu, ali sve ti jasno što bi rekao jasno, svima. Znači, svi glume neka ludela, svi ono, klošari što bi se reklo. Znači, strašno, strašno. I to me boli. To me boli samo zbog te dece. Samo zbog te dece koje gledaju koji dole. Tako da, eto. Ozbiljne priče. Ozbiljna priča, brate. Ozbiljne priče. Doktore, hvala na pitanju. Ne. Ima doktor još jedno pitanje. Ajde. Ja se ispričavam, ali jedno pitanje iz povijesti. Molim te, reci nam, koliko je triki Guinnessovih rekorda sada pobolje? Jedan, a stiže i drugi. Opa! Stiže i drugi, ljudi moji. Evo, da? Trenutno sam pregovorima i gledaju mi video, samo da vide. Pošto postavljam novu disciplinu, ne obaram rekord, nego postavljam disciplinu koja će biti tek za obaranje.
I radio sam toga nečega za 30 sekundi 254 puta. Tako, vidjet ćuš, ne mogu ti objašnjati. Okej, okej. Fali mi je laptop, ono, stvarno, ili, ali... Okej, okej. Ali to je jedan drill od Pistol Pit Maravića, ovaj, gdje legneš na leđa i iza glave tapkaš ovako loptu što brže za 30 sekundi. Ja sam radio 254 puta. A inače sam radio to i zadao kad sam bio na šutingu s Efom Pelovim prvotimcima, ozbiljnim aba igračima, razumiješ, profesionalcima. Rekao sam im, ko uspe 5 sekundi da tapka tako loptu, pobedio je. Ne. Niko nije uspio 3 sekunde, tako da mnogo je teško. Da, mnogo je teško i ovaj, to će mi biti pogotovo drago zato što će ja biti začetnik te neke nove discipline. Tako da, bravo, brate. Kako ti nisam, kako nisam doneo, brate, sad taj sertifikat bar da zabeležite za emisiju, to bi bilo do jaja. To bi bilo jebano. Dobro, a vlasnik si u kojoj disciplini samo da znam, ja znam, ali zbog naših gledanja. Slip and slide-a. Slip and slide je ona basketaška promjena gde znaš ono valjanje po zemlji kad uradim promjenu, onako kolut kao uradim. Aha, kožu, da, vidio to. Sam, da. Mislim, nije ni kolut, ali ono kao rolling, ali ležeći taj neki rolling. I tu sam uradio 36 ponavljanja za minut i pao sam i nisam znao gde je levo. A 32 je bio rekord. A 36 je ti napravio? Da, 32 je bio rekord i nisam, to uopšte nisam ni vežbao, ni ništa. To su krenuli. Pa zašto Guinness je objavio, ovaj, kako se zove, taj rekord, da je oboren, postavljen, šta već. I oni su kao rekli, o, Triki, evo je tvoja promjena, ajde, evo ti ovo, ajde, pokušaj. I onda mi je stiglo milion poruka, razumeš, sa tim videom. I ja na kraju rekao, ajde, idem da pokušam. I bukvalno, iz prve na 15. sam zajebo. Znaš, tu mi ispala lopta. I onda iz druge, brate, 36 komada. Ali, posle 15. od tog vrtenja i svega, ja ne vidim više ništa. Znači, obnevidiš. Nije ti dobro. I ti još radiš sve ovo na neki osjećaj i instinkt, na neko znanje tog, te promene. I vučeš telo koliko god možeš da ga isforsiraš da uradiš što više. Ja sam na 36. pao. Ti nemaš pojma koliko se mene vrtalo u glavi. 4 sata mi je bila muka. Teo sam da umrem koliko mi je bilo loše. Znači, ali stigao je sertifikat. To mi je bilo to je najbitnije, brate. Tako da, to čekam ja i drugi. Drugi, doneću vam drugi. Tako da to će biti premijerno ovaj, povodom dogovoreno, drugog sertifikata. Dogovoreno, brate, dogovoreno. Je li to to, doktor? Toliko za danas od doktor Roga pita. Brate, hvala, brate. Znamo šta pod zadnje, šta slijedi nakon doktorovih, inače jednog pitanja, danas se raspištolio. Čekaj, jesam rekao da mi je ovo jedan od najdražih gostiju do jesi, sada. Jesi, tako, da. Brate, hvala, brate, i to mi je drago, i to jesi, mi je drago. Jesi, brate, jesi. Morali smo mu snove ispuniti, dovesti tu, dok smo naročito... To mi je falilo, ono, naš. Od vas, da, na bucket list. Od onih bucket želja, brate, tako da, to je bucket lista, brate. Gledaj, bližimo se samom kraju, dolazimo do jedinog, kako mi kažemo, skriptiranog pitanja, a to je Trikijev, koji je Trikijev endgame? U cijeloj priči, ne samo nužno poslovno s karijerne strane, nego životno, di ćeš stat, predahnuti i reći, mama, uspio sam, ono, u životu, privatno, poslovno, kako god. Pa mogu reći da sam već napravio veliki uspjeh, zato što je jedna devojka, gledajući mene i ugledajući se na mene, počela da igra košarku, ali pre nego što je krenula trenera košarku, je prvo meni gledala i učila sve te trikove. Što bi se reklo, krenula je od krova ka dole, a ne od temelja ka krovu. Da. I imala jako veliko znanje, talentovana je bila, jako je brzo kapirala i učila to, a da nije igrala, trenirala košarku u nekom klubu. Kasnije se upisala na košarku, non stop sam je savjetovao i dan danas smo na vezi. I ovaj, danas je u reprezentaciji košarkaške selekcije Srbije. Okay. Tako da, to mi je bukvalno jedan od endgame-ova. Gde mogu da kažem, e, to je to. Znači, uspeo sam da prenesem svoju pozitivnu priču na nekoga koji je uhvatio isto tako taj talas kao što sam ja uhvatio kad sam vidio Hot Sosa. Mm. I uspela je i završila je eno igra u Španiji sad i igra za našu reprezentaciju za selekciju Srbije. Tako da, moj endgame bi bio zvanično kad bi uspeo cijelu tu priču još da proširim na više dece, ali da iskinem samo
jako je glupo reći s ulice zato što sam ja ulični basketaš, ali da ih povučem na sport, na košarkaške terene, na bilo koje terene, ali samo da imaju taj normalan fokus i pristup i prema društvu, i prema devojkama, i prema roditeljima, kao i prema sportu, i da se druže sa pravim ljudima. I jednostavno da ne izlaze iz tog kalupa, razumeš, zato što želeo bi da vidim još nekih malih trikija koji će da se rode, jer ću uvek tu biti za njih. Uvek. Odlično. I savjetodavno, i trenerski, jer na kraju dana, kada me jednog dana izdaju noge, prebacujem se u tu neku ulogu. Ulogu? Trenera. Ulogu trenera. Brate, u svoje doktorovo i Tiborovo ime, želimo ti sreće, puno sreće u tvom naumu, da sve prođe kako si zamislio. Također, brate, i sa podcastom hvala, i sa brate, svim stvarima. A tebi brate. Prije svega stvarno puno hvala na gostovanju, što si nas blagoslovio svojom pojavom. Ništa, i razveselio nam doktora. Neka, ovoga... dobro, nisam ga još tako razveselio dok, nismo, dok još ne odigramo basket. Tako da, jedu, samo mi javi da ja to snimim. Morat ćeš da ga snimaš i da ga nosiš urgentni. Tako da. Dogovoreno i jedva čekam. Brate, još jednom hvala ti na gostovanju, hvala što si nas počastio svojim dolaskom, a mi se, dragi naši gledatelji, vidimo uskoro, hvala vam što ste nas pratili, kani doktor Oga u kući, veliki pozdrav, Real Talk. Do jaja.